Đakovico pod Čabratom grade. Jako tebi divno ime dade, grade peći možeš svima reći, da si me dobio po peći. Još Drenica, Drenjina je puna, grad je Prizren, Dušanova kruna. Uroševcu Uroši me dao, a Srbicu Branković nazvao. U Gnjilanu često šljive gnjile, Brezovicu breze nadvisile, dok Obilić sveto ime nosi. Orahovac orahom ponosi. Na Kosovu Kosovi se... I tako, u čarši je baradura, dok se vatra stišnjava i dim razilazi, u ruke Saurona počiva jedan prsten. Jedan prsten da svima gospodari, jedan da za svima seže, jedan prsten da sve okupi i u tame ih sveže. Da, da. Mislim, čisto da objasnimo gledalcima, imali smo sve tehničke mogućnosti da krenemo na vreme, ali nismo krenuli zato što je jedan deo gledalaca, ne mali deo, je naviko da kasnimo, pa bi zakasnili u gledanju jer ne očekuju da krenemo na vreme. Tako da iz poštovanja i prema njima smo malo zakasnili, iako je sve bilo spremno u 10:08 da krenemo na vreme. Dobroveče, poštovani gledalci, dobrodošli u jednu infodistileriju, šijenu u oproštenu infodistileriju, napušta nas, rekao je da ne može što nas gleda, duše ne, trajno da nas napušta, nismo mi te sreće, ipak neko mora da ovde promoviše partizanštine, sad kad je umro Veljko Bulajić, brate, šijan je ovo... Da, trebamo minut čutanja za Veljke da napravimo. Minut pevanja, spremite četvrti. Ali dobro, poslije ćemo se dotaći toga, evo malo ćemo se baviti ovim beogradskim izborima, vidimo da se ujedinjuju sile zla protiv čovečanstva i da je boj za Beograd u glavama SNS-ovaca sad pokušavaju da predstave kao bitka za Srbiju. Ako Vučić ne ostane na vlasti i ako Šapić ne kontroliše budžet Beograda, ode i Kosovo, ode Republika Srpska, ode sve u pičku materinu ako SNS ne raspolaže beogradskim milionima. Umeđu vremenu, eto, kupujemo i Rafale od Francuza. Vučić trenutno u ovom trenutku u intimnim prostorijama Makrona zajedno sa gospodinom Makronom i Pompiduom pregovara o kupovini Makrona i cena. Evo sad predajem štafetu Šijenu, koji se stvarno spremio za ovu emisiju, briljira, i da napomenem, imamo gost iznenađenja koji već svima ispričao da gostuje, tako i da nije gost iznenađenja. Najveći disident ovog doba, što govori dosta i o stanju u Srbiji, čovek koji je proveo nekoliko meseci u zatvoru zato što je ono govno od američkog ambasadora Christophera Hilla iznapušavao na Facebooku i rekao šta treba uraditi svima koji su pomagali i finansirali OVK. Ali kasnije ćemo tome, ono oko 9 bi trebalo da nas se pridruže, evo telefon je tu da čujem kad pozove, da možemo da ga pustimo u studio. A sada Šijene, šta si ti to nama spremio? Lima red partizanštine, malo protiv crkve. Ima i protiv crkve, ali ja hoću ovim da počnem. Šijene, da li misliš da bi, evo sad na sledećim izborima, da li je bolje da Vučić nastavi da kontroliše i Šapić beogradski budžet? Dobro. Ili da izgube Beograd pa da Đilas i Marinika kontroliše ovo beogradski budžet? Brate, evo da ti mrtva. Možda izabere, evo ti biraš, ali čekaj, u autu si mi nešto bio rekao, ja sam bio zaprepašćen, da vidim da li možeš to da ponoviš pred našim gledalcima. Mogu da ti ponovim, ne mogu sjetiti šta sam ti rekao, jer ovdje sam te nešto nervirao, ali generalno meni je svejedno ko će da kontroliše beogradski budžet, pošto ga kontroliše ambasador Hill. Tako da li će da budu Marinika i gospodin Đilas ili će da gospodin Vučić... Dobro, ali Vučić... bar malo volo da izgubi SNS. Malo onako, bar u bi. Dobro. Vidi, bi. Zato što za vreme Đilasa Peder gradom nije šeto, to da znaš. Dobro, znači, toliko o monetizaciji. E, ljudi, inače, Patreon, idite tamo, znači, stvarno smo u govnima do guše, čak razmišljamo i dugasimo neka studija dole, ali ajde, korak po korak. Tako da, ako možete, postanite, ono, kako se to kaže, ktitori na Patreonu,
pa ćemo vidjeti. Ništa, evo možemo da krenemo... Pitaju ljudi kad restoran Šeste Ličke kreće da radi u Golubcu. Prvi maj dan rada. Tradicionalno urodak. Dobro. Pa kako, brate? Ono, ili pa, spojit ćemo ga i s Uskrsom i sa Đurđevdanom. E, nisu pomerili Đurđevdan na kraju. Šta je bilo na kraju? Nisu ga pomerili? Ja mislim da ga nisu pomerili, da pada drugi dan Vaskrsa. Pa šta, a mene si napadao. Mene si napadao. Nisam ja samo Hoćemo odmah da, na crkvu, nećemo odmah na crkvu. Ti izaberi, ti si birao. Nećemo. Kao i nedostajećeš, siguran sam da ću nedostajeći ili gledati. Ajde, možemo da krenemo veselo, jebe ga. Ovaj narod će da živi, znači, 100 godina, jebeš mi sve. V3 ako može. Evo sad, dok naravno. Brate, lik je ladno priključio auto, ovaj hibrid, na baterije, na bandera. Dobro, mi imamo, veliki je problem, nema dovoljno mesta za punjenje tih, koliko se ne razumio, električka to bila. Kada je država ubeđivala narod da kupuje električne automobile, da to štedi prirodu, ekologija, ne znam šta, da. Nisu razmišljali da nemate gde da se dopunite, čovjek se snašao. Brate, koliko ljudi kraduje struju u ovoj zemlji, mislim, ja ne znam da li plaća pola ovih iz SNS-a, šta će čovjek, brate, snađati, po sistemu snađi se. Da, inače, svako ko bude želeo da napuni svoj električni automobil, mi u Golubcu imamo produžni kabal, samo ne, da sad ne reklamiram baš ime restorana, nego dođete u Golubac, pitajte gde je onaj što je bacio kofu punu govana direktoru KJP-a i ono će vam reći gde je restoran, dođete, ja ću da vam dam kabal odmah, znači kafa lepo ide sve, dobit ćete i po... Ako kažete da se Helmkast, imate 10% popusta, ako kažete... Pa onda možeš da kažeš ime restorana, ja ću da kažem. Ne, nećemo, ne, zato što prošli put kad smo rekli, ovi iz SNS se organizovali pa im podelili kečeve u reviju, tako da bolje, tako da ono, vidi, ovi gledaju iz SNS-a prvih pola sata, prvih pola sata nemaju više života, znaš ono, u drugom delu, tako da eto, pogledali smo jednu zanimljivu onako doskočicu našeg naroda, inače, prethodna nedelja je bila katastrofalna, ovih stvari dve nedelje, koliko nismo bili tu, tu se izdešavalo, i oko ove devojčice male od dve godine u, kako se zove, u Boru, dešavalo se još gomilo nekih stvari. Ja moram da vam kažem da sam ja na celokupnu ekipu Helmkasta ekstremno ponosan. Mi smo radili, sve vreme smo producirali, snimali smo emisije. Ni u jednom momentu nismo clickbaitovali slučaj, a mogli smo. Ni u jednom momentu se nismo pridružili 95% novinara i raznih medija je clickbaitovalo smrt male devojčice, optuživalo ove, optuživalo one. Meni je drago da niko sa Helmkasta, i oni koji trenutno nisu recimo sa nama, u kontaktu smo, ali ne smiju zbog posla da budu sa nama, niko njih čak ni na svojim privatnim profilima nije podelio nikakvu onu glupost. A šta se sve delilo? Evo sad ćemo da pogledamo pod V2, ako može prvo da to pogledamo. Od prvog dana govorim da dete kidnapovano. Zašto to govorim? Zato što znam, iz iskustva znam, da biste dete kidnapovali, treba vam 10 do 15 sekundi. A ja od početka mislim da dete kidnapovano. Od prvog dana govorim da dete kidnapovano. Ali kao da ne znaju gde je dvogodišnja devojčica? Ja verujem da oni ne znaju. Ja verujem da oni znaju. Ko? Pa svi znaju. Ja mislim da se zna. Ko svi? Pa znate šta, ja mislim od načina i strategije kako se vodi sada strategija pretraživanja ove priči, su rekli da znaju sigurno gde nije. To je za početak domena. A ko je onaj ko tačno zna gde je ove dete, mislim da upravo te osobe oni ispituju. Ja namerno neću da govorim detalje, zato što ne bih želao da ugrozim niti istragu, niti da se podvede pod neku spekulaciju, da spekulišemo sa nekim informacijama. Znači, znaju tačno gde nije, a da li znaju tačno gde jeste, to ćemo saznati vjerojatno za jedno 10-15 dana, kada se bude istraga završila. Hoće li to biti kasno za dete? Ako bude toliko trajalo, mislim da hoće, to je moje mišljenje. I mislim da bi ljudi morali dobro da vode računa, da kada čitaju nečiji status, evo pogotovo moj status, da ga pažljivo pročitaju. Jer mnogi su iz mog statusa zaključili da ja tvrdim, ja ne tvrdim, ja sam rekao da postoji mogućnost. A mogućnost postoji zato što su se kidnaperi pojavili i javili. A ja od početka mislim da dete kidnapovano. Od prvog dana govorim da dete kidnapovano. A ja od početka mislim da dete kidnapovano. Od prvog dana govorim da dete kidnapovano. Zašto to govorim? Zato što znam
iz iskustva znam, da biste dete kidnapovali, treba vam 10 do 15 sekundi. Evo, ovo Govance je pričalo sve najgore o ovom slučaju. Ima još jedan primer. Međutim, kako je on nagrađen za ovo? Naravno, evo sad ćemo pogledamo. S21, ako može da... Da, slika 21. Trebalo bi da je tu negdje. Sad ćemo da imam. Aha, malo imamo S20. Nema veze, evo, u principu reći ću vam. Čovek je 27. na listi SNS-a za beogradske izbore, je li tako, Igore? Jeste. Na listi za Beograd. Znači, ovo govedo od čoveka, ovaj čovek koji je organizovao niz LGBT događaja, ovaj čovek koji vas je zamlaćivao godinama, mi smo upozoravali, govorili vam... Koji je na predsjedničkim izborima izjebao Nestorovića da se ne kandiduje, da ne poremeti Vučiću plan, tako da je. Nema drugog kruga. Tako je, pravio zmajeve neke gluposti, ovo, ono. Tako da, on vam je sada glavni... apologeta režima, ako se sećate slučaja Mihaljice, i tu se bio umešao, tu smo pričali. I tu je pokušao da hakuje ceo slučaj, da skrene. Zanimljivo da se samo trenutno bavi oko deci, oko krađe deci, oko ubistava deci, oko toga. Meni ovo, mislim, ovo je stvarno tragedija što se desilo. Nisam je pratio detaljno, tako da, ali ono što mi utisak bio, jeste da je vlast iskoristila ceo događaj, da slučaj Mihaljice, gde su nezakonito bilo uzeto troje dece, to je nesporno na kraju dokazano, deca su vraćena ovoj majci, bez ikakvih, bez ono što su tvrdili da je pojačani nadzor, ne znam šta, i da je vlast u ovaj slučaj iskoristila da potpuno sad zataška priču o usvajanju deca u inostranstvu. Znači, čak ja nisam, kažem, ne mogu da sudim, nisam detaljno pratio, ali vidim da je po izjavama određenih policajaca da su oni već drugi dan od nestanka ove devojčice imali indicije da su to ova dvojica i slično. Tako da, zašto mi je trebalo onda ovoliko dana, mislim da im je ovo dobro došlo da se zakloni priča o usvajanju deca u inostranstvu. I sad više niko ne pominje Mihajlicu. Mihajlicu, dobro. Da. Ne pominje više usvajanje deca u inostranstvu, niko ne pominje više ove centre za socijalni rad koji oduzimaju decu, vidimo bez ikakvog osnova u tom jednom slučaju. Svi sada govore o ovom slučaju Boru, govore o ovim ljudima koji su pregazili dete pa onda probali to da zataškaju, o potrazi to, znači totalno je ta sad priča stavljena, jako u jednom trenutku delovalo da će morati da dobije neki odgovor zašto smo omogućili usvajanje dece, srpske dece u inostranstvu. Da, i ono što je katastrofalno, to je da je policija curila informacije, u stvari nije curila, znači mi nemamo izgleda u policiji više pravila službe, nego oni govore, oni daju da se te informacije dele, da, crnije se nama, da se te informacije dele ko kako hoće, znači ne postoji ništa, znači imali smo onu, ima od Soljevića onog, kako zove one, onda smo imali onu majorškinju, onu ženu sa dva prezimena. Pa i dalje se ona nešto mota i tvrdi. Da. Znači imali smo gomilu tih nekih likova koji su konstantno iznosili najnovija saznanja, najnove bljutine, najnove gluposti, pujdali narod protiv roditelja i tako dalje, i tako dalje. Znači ovo je, da vi 10 dana ne možete ustanoviti od 16 kola ko je tu, šta, bilo, prošlo, mislim, to je malo idiotizam. Međutim, ono što me nas interesuje, to ne zanima nas rad policije, mi znamo kakve policije i znamo kako može, mislim, ne, nikakva i ne može ništa da skapira, ali nas zanimaju u ovoj vesti mediji, pa ćemo pogledati još jednog medijskog radnika, to je V7, ako može režija, znači to je ova zadnja slika, 55 mica, color 55, to je to, može. I da sada prave nama problem, kao da smo mi hteli da optužimo majku, kao da smo mi tendenciozno išli ka tome, to nije tačno. Otac i majka znaju gde je dete. Kao da smo mi hteli da optužimo majku. Ključ u ovoj celoj priči je u ocu i u majci, da oni jako dobro znaju šta se tu zbilo. To nije tačno, poštovani gledalci. Znači, mora da se vidi s ocem i s majkom. Da. Evo ovako neka bude moja izjava, pošto ću svi da komentarišu. Bojim se i ne bih volela da dođemo do istine, da je bio neki trafiking deteta u pitanju. Niko od nas to nije govorio provizorno, niko od nas nije izmišljao i niko od nas nije postupao na način kako se nama čefne u tom momentu. Dajte molim vas da ode dete od 2 godine i da majka i otac ne znaju gde je, pa mislim to je naučno fantastika.
Crnina i sise, tako možemo nazvati ovaj predlog i to vam govori sve o trenutnom stanju u srpskom novinarstvu, u srpskoj državi i o tome kako funkcioniše REM, kako funkcioniše pravosuđe, kako funkcioniše bilo šta. Ne do Bog da budemo ikada kao nacija u koži roditelja ove devojčice, jer ovo što su oni preživeli na ličnom planu sa detetom i ono što proživljavaju na tom, ne znam, javnom planu i ovome svemu što su i mediji u prethodnih 10 dana nameštali, optuživali, to je jednostavno... Ja ti kažem da je, mislim... Ne znam, znači ja nisam novinar. Sam događaj, naravno, glupo je, ni ti optužujem vlast za sam događaj, ali meni deluje da je cela medijska halabuka oko toga bila orkestrirana i produžena, duže nego što je trebalo, i da je nekom odgovaralo, da jako je možda znao šta se desilo, a kažem, sami policajci koji su gostovali kažu da su već drugi dan otprilike znali da je reč o ovim ljudima, samo su čekali da prikupe dokaze, postići on drugi dan prekida se potraga, onda kreću da vode roditelje na poligrafe, upravo kreću ove priče koje se ti prikazuju, to nekom je odgovaralo da 7-8 dana. Čak mi deluje da onaj snima koji se pojavio nekog drugog deteta u Austriji je ubrzao to da naša policija mora da saopšti šta se stvarno desilo. Ne bi mi iznenadilo da se taj snimak nije pa su mešala austrijska da je moguće da devojčica liči da je moguće ta, ali pošto oni znaju u tom momentu da to nije ta devojčica i da ova devojčica je nastradala, moraju da izađu da ne bi ulazili u blam gde će austrijska policija da traži neke ljude i privodi to, i tek u tom momentu kad kreće halabuk od tog snimka, naša policija izlazi i kaže evo, otkrili smo što se desilo. Ja verujem da se taj snimak, koji je nažalost na kraju sad kad znamo što se desilo, bio netačan, i to je bilo pitanje neke druge devojčice, da se taj snimak nije pojavio, ja verujem da bi mi danas Jovana Jeremić i Saša Borojević i neki drugi dalje pričali šta se desilo devojčici u Bori, i da ne bi u Boru i da ne bi saznali još ovo šta se desilo, jer je, možda bi vlasti odgovaralo da se i dalje priča o tome. Znači, totalni, nije im prvi put, znači nekrofili bolesni iz SNS-a, da kroz medije koriste određene takve tragedije, određene slučajeve, znači da se zataškavaju, u ovom slučaju ovo je iskorišćeno da se priča oko trgovine decom, znači priča oko usvajanja decu u inostranstvu, skloni sa strane, i evo danas vidimo svi priča o izborima, više niko ne priča o tome, kažem, bave se ovim slučajem, da li su naše telo, nisu naše telo, više niko ne priča i niko ne postavlja pitanje zašto je naša država omogućila da se usvajaju srpska deca u inostranstvu i koliko je do sada srpska deca usvojena u inostranstvu i šta se dešava sa tom decom, da li možemo da saznamo, da se izvrši neki nadzor, da li su dobro, da li su živa, zdrava i slično. Mene zanima, da li ta deca gube državljanstvo kada se usvoje u inostranstvu, jer ako ne gube državljanstvo, država Srbija je i dalje odgovorna za njihovu dobrobit i za, kao za bilo svakog građanina Srbije, tako da to je jedna zanimljiva stavka, da li im država Srbija oduzima državljanstvo u momentu usvajanja. Tako da ono, a inače što se tiče ovog slučajeva, bečka policija je prvog dana, znači, dobila informaciju, ova žena se sa tog snimka čuvenog javila bečkoj policiji, to je policiji negde u Velsu, sad nisam skapirao da je Vels u Englesku ili je Vels negde u Beču, tamo negde. Ja mi je da ona otputovala u Englesku bila. Ili otputovala u Englesku, da. Pa je policija u Englesku rekla da se vrati što pre u Beč. Da, i javila se i sve, znači sve je bilo, znači 3-4 dana ranije ona kaže javila i onda kad je videla da niko to ne objavljuje, kontaktirala je neka novinarka i rekla u fazonu, ova bila frapirana žena da je bila u policiji, da je bila u dve policije u Velsu, pa u Beču, i da obe policije dovela ćerku, objasnila kako je nastao snimak, da nema veze sa time, i da niko 3-4 dana to ne kaže našima, ovde. Znači, to je modus operandi jednog cirkusa u ovoj državi kojom rukovodi konsjerž, ambasador Sjedinjenih Američkih Država, to jest ono puppet master, što bi rekli Englezi, koji upravlja ovako sa ovim našim pederom i sa ovim drugim žutim govnetom i ovako. Znači, a vi narode, to sve, ja ću za ovoga, pa onda, evo ga Nestor, pa Nestor stoji, pa znači, to je sve, znači, povezivano i nemojte da se čudite što nam je ovako, znači, tako nam je, kako nam je. A kako nam je, evo možemo pogledamo iz sledećeg priloga, pa će to Igor da nam iskomentariše, znači, video 9, Mico, to ti je samo sekund, treća slika. Ne, do to, bravo. Evo da pogledamo. Kad ja dobru cupi vidim, ja se uopšte ne postidim, priđem i kažem, bit ću kratak cup.
baš dobar batak. Inače, radi se o Mariji Đorđević, zaposlenoj kao vrhunskom stručnjaku u Elektroprivredi Srbije u Kolubari, Lazarevac. Ide ti po specijalnog gosta. Evo, Mica će da ode, da otvori. A, Mica će ode. Znači, koji radi tamo, plataju je koliko smo uspjeli iz medija da saznamo. Googlili smo oko 1.500 evra. Zašto je ona stručna, ne znamo. Neke teorije postoje da ona radi na proizvodnji skupe struje, ali nismo sigurni, to jest na crvenu tarifu. Dobro, tako da... Dobro, Šijane, mislim, meni je ovo ipak malo... Čekaj, moram ja tamo da prebacim kameru, mi se izašla po gostu, samo što je... Meni je ovo malo, evo, prebacilo... Sada ćemo prebaciti na projektu. Dobro. Micka, projektu... Evo, prebačeno sve, bre. To je to. Ovo, malo mi je degutantno da komentarišem privatne snimke nekih žena. Ne, ovo nije privatni snimak, ovo je snimak sa Instagram profila. Ceo profil pa, dobro, je takav, ali brate. Privatni je snimak, ja nisam njen Instagram. Ne, ceo profil je takav, pa, javan dobro, je profil. Dobro, znači, šta ovo, sad voli žena brate. Da igra u crvenom trikovu i da se zabavlja. Ali, brate, to nije stručni kadar EPS-a. Znači, možda je stručno, mi ne znamo koji je fakultet završila. E, to jeste, ja nisam, da. Možda je stručno za nešto. Nisam imao uvid u njenu diplomu, imao oni diplomu supplement sad po Bolonji. Inače, evo, da. Stiže nam gost iznenađenja, hoćeš ti da ga predstaviš ili ja? Čekaj da samo... Da nije policija ili gost poran? Nije, nije. Udba je stigla. Udba je stigla. E, ali smesti gosta nek sedne vam, ili odmah nek sedne. Evo, odmah. Ajde, odmah, prođi. Bog pomog, samo nam oboriš. Neće, crni brez, to će sigurno. Neći već i mirno kuće. Upadaj, prijatelju, ovde, evo ga sam. Hajde, kneže, viteže, bate. Kaži, mani. Crni, ne maltretiraj kneze. Ne, a mirno kuće. Kako ima? Ukran, ta, ovde sedi. Sad ću ja da primu. On, ima. Dve godine, valjda. Ma navakno sam ga, bre, u Komolju, bre, tamo pravio haos neki. A, brate. Crni, ne maltretiraj. Pa, pazi, jel, u Scott Weiler. A, ba nije neki labrador, nešto. Čekaj, samo jedan tu zoomiram kameru. Mica, drži tu, sad ću ja na knjeza. Gde si bre knjeze, čoveče? Pita, evo, gde je knjez. Milice, gde si ti, Milice? Kako si? Dobro sam i. Lepša nego ikad. Mica, daj mi samo slobodno prebaci na knjeza da ja uvrtim fokus. Dobro, ne vidim mi to. Se vidi Rusija, brate, Krima, Rusija. Kosovo je Srbija. A kamera na meni, ja da, a ne, na. Da. Ajde, vidite kako Šijan zoomira knjeza. Ja si davao još lenicu. Zoomira ga ko Udba kad ga je apsila. Eto, knjeze u kadru. U kadru. Čekaj, knježe, reci nama kako je bilo. Korektno. Šta znači korektno? Pa korektno, pazi. A mikrofon da mu se prizvuči. Evo, ja ću da mu dam. A tu sam. Sasvim korektno, pazi. I oni su se ono, iščuđavali. Policajci se iščuđavali kao, mislim, znamo da si patriota i tako dalje, ali otišli smo u K, kad su te uhapsili za ovo. Ali dobro, mislim, šta se znači? Pazi, normalno, mislim, sve u redu, 4 meseca sam bio, pazi... A čuli smo da je 2 tražio sud, a onda su ti još 2 prijebali nešto. Šta? Da dva si bio normalno, a dva si još dobio naknadu nešto. A da, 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 zato što je ono, u fazonu, eto, nisu uvažili moju žalbu i žalbu mojih advokata, znači moji su advokati zastupaju me besplatno, Ravnogorci moji nabavili, tako da, to je to, mislim, izašao sam 5. februara, 12. marta je trebalo suđenje da bude, pa je odloženo, pošto se sudija menjala. I sad je novo suđenje, zakazano 13. maj, dan državne bezbednosti, dan bije. Ako me se sete za dan bezbednosti, znam što je rekao Ilija Čvorović. Ako ne, to je bila moja dužnost, pazi, sticam okolnosti, eto, za dan bezbednosti. Nije to sticam okolnosti, to se tako čini, ja. Ništa nije sticam okolnosti, sve je, ono, se kaže, šta ti kažem? Urok službe. Urok službe ide. Šijene, ja predlažem da mi nastavimo sa vestima. Da, može i knjez, može ali nekako prokomentariš. Ja sam spremio... Možemo vesti da komentariš. Ovdje možeš da gledaš. Evo, vidjela ja ću sada da pustim vest koja se zove, izvini, V15, mi to. Šta je to? A da. V15, sad ćeš ovdje da vidiš, znači jednu vest, pa ću, nije to, samo sekund, to je to. Bravo. Woo-hoo!
koji su ovo snimili i uveličali kažu da je redovna pojava da jedan automobil jedne ambasade ide u kontrapravcu u bulevaru, kako se zove, jedna veše. Nije to jedna, to ti je bulevar. Sredan južni bulevar, kako se zove, pored Dvora Kralja. Pa Dvora što ide dole ka Pinku. A, Bulevar, Aleksandra Knežević. I kažu da se radi, da se radi o vozilu ambasadora Sjedinjenih Američkih Država. I da ide u kontrast, i kažu da je to redovna pojava. Evo ovdje sad vidimo i snimak, ko hoće može dobiti snimak, može da uveliča tablice, ja sam vidio da su diplomatske tablice, ali nisam uveličavao, ne mogu da, ne mogu, nemam tehniku. Evo, prvo Igor da nam iskomentariše kako on to vidi. Da li je ovo normalna država? Samo da pozovem mikrofon od Kneza, pa ću vratiti. Pa, prvo da je normalna država, Knez Babović ne bi bio u zatvoru zato što je napisao nešto za čoveka koji je pomagao OVK, učestvovao u finansiranju i organizovanju OVK. Da smo normalna država, Christopher Hill ne bi bio ovdje ambasador, odnosno ni jedan debil, ne bi postao toliki idiot kao Aleksandar Vučić na čelu države da prihvati njegove agremane ili već kako se to zove. I da smo normalna država, protirali bi ga pa bar do sada jedno 625 puta za svaki intervju izjavu koji je dao, gde se ponaša kao da je on predsjednik Srbije, što i jeste, mislim, što si ti rekao. Tako da je to jedna katastrofa, a i ja, pošto prolazim tim bulevarom, video sam ovakve scene, samo nisam znao da je on u autu. Znači, ovo ja ne idem tu često, znači ovo je definitivno ta priča. Da, da. Kontra smeru idu i boli dupe. Pa mi smo, brate, ne banana održaju, mi smo kurac održaju. Mi najkrulija banana. Najkrulija banana, znači ono, znači... Mislim, sad da kažem drugo, znači, Igor je iskomentarisao, mislim, to je to, mislim, to ti je ugrožavanje bezbednosti. Ne, ovo je nepoštovanje zakona, nepoštovanje države, nepoštovanje domaćina, nepoštovanje jebeno ničega. Ovo je kurčina. Pa pazi, aj sad da se malo našalim, pored svega toga što je ovo ozbiljna situacija, mislim, ugrožavanje bezbednosti. Aj sad da se našalim, pa da je u pitanju Englez, pa da razumem da se zajebo, Englezi voze desnom stranom i tako da, ovo i ne desnom stranom, da, Englezi levom stranom voze, pa razumeo bi da je Englez, pa kao eto, zajebo se da viko tamo u Engleskoj, pa u fazon, mislim, stvarno, ovo je ugrožavanje, ne, ovo, i šta radi ta policija, šta radi ta saobraćajna policija da kaže, alo, čovječe, da mi razumeš, evo, vratit ću se na to, kad je ovo vreme Kraljevine Jugoslavije. Dobro. Marija Karađorđević, kraljica. Znači, koja je, znamo svi, vozila je kola. Ozbiljno je vozila kola. I zaista je bila ono, vozač super, fenomenalan. I ona je vozila kola, to je negdje bilo na uglu Slavije, otprilike, oko Slavije taj deo, a tad je manji tok saobraćaja bilo. Vozači svi morali da on se one... Čak tad nije ni bio kružni tok, Nemci su napravili kružni tok. Vozači su morali da on se one kacige naočale ono i tako dalje. I sad saobraćeni policajac nije prepoznao nju, zbog onog šlema i tako dalje. Naočala i kao ona napravi neki mali saobraćeni prekršaj, malo prekoračenje brzine, kako je bilo ono. I on je zaustavi i kao u fazonu... da je kaznu naplati, međutim ona skine onaj šlem na očare i on prepozna kraljicu Mariju. I on počne se izvinjava njoj kao vaše veličanstvo, neću vam napišem kaznu, ovo ono, i ona kaže moraš da mi napišeš kaznu, inače dobijaš otkaz. I napisao kaznu, ona lepo iskešira i to je to. Ljudi, u vreme kraljevine Jugoslavije, ako neki kažu najkrulija kraljevina, ovo ono, krula država, čoveče, pa imali su ljudi, imali smo zakone, a ovo sad, pazi, u kontrasmeru, ugrožavanje bezbednosti. I šta da je neko istračao na ulici, razumeš? Pa kao pa, deo diplomatskog kora ne odgovara. Pa nema veze da li je... Ko si deo NATO pakta, onda može i da tu ukuca i da ništa. Pa. Traži ti nama, kreće, izvini da ti postim ja jedno pitanje, možda malo i neumesno, ali bi zanimljiv odgovor bio. Umro ovaj Veljko Bulajić, Titov propagandista glavni, ili kako, Titov Goebbels, kako napiše neko kod nas na grupi, jesi se obradao malo kad si čuo da je bacio kašiku? Pa pazi, šta da ti kažem, ono, odavno ne režira, čovek je... odavno, što se kaže, što je snimio, snimio. Penzioner, što je snimio filmove, snimio je filmove. Pazi, neke stvari moramo da razumemo, pazi, nisam ja bio nikad pobornik tih partizanskih filmova, ali opet,
imali smo makar te filmove, da se kaže, bar je neka umetnost bila. Na stranu ideologija. Jasno. Na stranu ideološki. Koji ti omiljeni? Ali što se tiče, pa gledamo se sve, i Neretva, i Sutjeska, i ostalo. I ono, na stranu ideologija. Ali smo imali neku umetnost. Što za, tako je. Se sada ne bi moglo reći da nas su filmovi š kategorije. Pazi, eto ja to mogu da kažem, a to što sam ja u tim filmskim, znači, vodama, statiram u dosta filmova i tako dalje, tako da ja znam to, tako, da ocenim šta je š kategorija, šta nije. Ovi današnji filmovi su š kategorije. I na kraju krajeva taj Veljko Bulajić, nesrećni taj Veljko Bulajić, koji je režirao filmove. Ma koliko šta god da mislimo o njemu, mnogo je neuporedivo zlo manje nego Srđan Dragojević, režiser, koji je, kako da kažem, u svojim filmovima mnogima uništio srpski narod. Mislim, jeste, filmski. Dao je negativne filmere koji su klinci pratili. Lepa sela, Lepo gore. Film koji sam odgledao više puta. I eto, sticam okolnosti, išao sam blizu, ono kad sam išao sa Ravnogorcima mojim Višegrad, selo Draževina, i prošao pored tog tunela o kome je sniman film, tačnije, radnja se dešavala oko tog tunela, kod Višegrada, a film je sniman u sasvim drugom tunelu, Prijepoljski, taj deo, kod Prijepolja. I eto, sticam okolnosti, razgovarao sam sa nekim ljudima, meštanima, tamo, koji su mi ispričali da je to samo 20% istina u tom filmu Lepa sela, Lepo gore. Znači, on je, naš narod teo, taj režiser Srđan Dragojević, teo naš narod da omalovaži u tom filmu i omalovažio ga. Dobro, ali Vanja Bulić je pisao scenariju, tako pa, da on dobro, je, i o Vanji Buliću, prema tome, da. I o Vanji Buliću nemam neko visoko mišljenje, ali dobro. Nego, imam ja za tebe jednu vest. Ako može Milica nam pusti S-17. To ti je, vrati. Dobro. To je to. Bravo. Znači, ovako, kaže, ja ću ti pročitati. Nije htila, čovjek, brate. Ali, ne, vidi. Potpori mi raspoloženje. Da, nema veze, vidi, kaže ovako. Bolje si upustio ono crveno što igra u Lazarevcu u Konobari. Ne, zakasnio si za gospođu koja piše crveno, ovu, pišu tarifu. Nema veze, drugi put. Vidi ovako, kaže. Ostaću ti ja na Viber. Znači, čekaj samo da nađem gde, kaže ovako. Čovjek koji je pretio Hilu, priznao je krivicu i dobio 4 mjeseca uslovne kazne. Znam da nije. Uglješe i 43 godine priznao da je prošle godine uputio pretnje ambasadoru... A to je još jedan bio? Da, zato ti kaže pretnje ambasadoru Sjedinjenih Američkih Država u Srbiji Kristoferu Hilu sa svog profila na društvenoj mreži TikTok i dobio kaznu zatvora od 4 mjeseca, rečeno u Višem javnom tužilaštvu u Beogradu. Kako je navedeno, on je s tim tužilaštvom zaključio sporazum o priznanju krivičnog dela ugrožavanja lica pod međunarodnom zaštitom za uslovnu kaznu 4 mjeseca zatvora sa rokom provere od godinu dana. Da li misliš da je normalno da malo pa neko odgovara, počev od tebe, pa evo ovoga gospodina koji se zove, kako se zove, Uglješa, i pa imamo još ljudi koji uhapšeno, koji su maltretirani zbog gospodina Hila. Da li je to normalno u ponašanju države? Prvo, kao što, znači, Igor, kao što je rekao malo pre, mi nismo normalna država, prema tome, to i nije normalno, mislim. Mislim, šta mogu da kažem, već sam iskomentarisao o tome šta mislim. Ja ću da kažem, samo normalno je da ambasadori u svakoj zemlji imaju dodatnu zaštitu i postoje zakonska, ne samo u Srbiji, koje štite ambasadore, i to je sve okej. Ali imajući vidu da je Hill povezan bio sa OVK, koja je terorističke organizacije, i da je učestvovao, znači, u toj takozvani terorističkoj pobuni 99. gde su oni ubijali civile, policajce, decu, žene, kad, znači, pravili logore za Srbe za njega, ta diplomatska zaštita ne bi trebala da važi, i tu svaki normalan sudija ili tužilac treba kaže, dobro, jeste, postoji krivično delo zaštite, da li neko pretio ili nije pretio, pritom da ne ulazimo u to šta je pretnja, šta nije, da pretnja mora bude ozbiljna da bi bila pretnja, ne slično,
da ne ulazim u te detalje, znači u slučaju Kristofera Hila svaki iole normalan tužilac bi rekao dobro, da, jeste on ambasador, ali istovremeno bio i član ove katoličke organizacije, odnosno finansijer, pomagač, i u njegovom slučaju odbacuje se, doviđenja, je zdravo, mogli bi da ga zamole samo knez Bavić, je, nemoj više da pišeš, vidiš da te cimo i zbog toga, ja je zdravo, hvala, lepo, doviđenja. Ili bar da ga poduči pravno, evo kako da pretiš Hilu, a da te ne uhapse, ima razne metodi pretnje, ali da ne budu onako direktne, na primjer, udaviću ga u pudingu. Ili odvješću ga na serni por, skinuću ga da se smrzne. Pošto to nije realna pretnja, ishod bi bio isto, jeli, smrt, ali pošto pretnja nije realna, mogu da ti pljunu pod prozir. Recimo, jedan tužilac da je bio normalan kad je knez Babović doveden u pristup policije, stavljene lisice bile... Da. Eto, misli, taj policajac koji stavlja njemu lisice... Ja sam pročito tvoj status i tvoj status je ostao do skoro, ne znam da si ga ukino. Obisan. Do skoro sam ga... To je bilo 3 lajka, bukvalno te troje ljudi je to lajkovalo. I taj status nije ništa, mi smo ga ovde pročitali u 2-3 emisije, taj status ništa nije nagoveštavao, nego je bilo jedno mišljenje, znači iznošenje mišljenja. Metafora. Znači, metafora, znači apsolutno nije bilo. I to što se tebi desilo, mi smo ponavljali u svakoj emisiji, boga mi jedno mesec i po dana smo mi te spominjali. Nismo znali gde si, nismo znali šta si, ja sam čak uspeo da odem do crkve u Mirjevu, da nađem popa. Pop te se setio, ko si, našli smo adresu, nismo našli telefon, adresu, i onda mi je bilo glupo da odem da ti kucam na vrata, rekao možeš povuko, možeš nisi, nismo znali šta si, onda smo dobili informaciju da si, kako se zove, pušten, pa smo dobili informaciju, nisi pušten, i na kraju te Igor uspio da te locira. Na kraju je dobro moji lociraju svi. Da. Dobro, ne. Da, bitno je da si izašao napolje. Bitno je to, hvala Bogu, to je koliko to. Koliko je ovaj dobio 4 meseca, dobro, bez veze. On je priznao i dobio je uslovno 4 meseca. Nećemo te pitati kako si planirao da se braniš. Ima čovjek na advokate. Ima advokate i to je to. Dobro. Ništa, ajmo da vidimo. Ali vidiš komu je dao advokate? Ravnogorski pokret, njegovi Ravnogorci. Da. Čekaju saveznike. Da. Dobro. Ajde, vidimo sledeće što je. Idemo ovako, znači, da vidimo šta ćemo, ne znam ja više. Evo, kad smo već u stanju u državi, V17, gospodin Ristić, Mico, video 17, eto ga, to kod Nikša u studiju malo pre što je bilo. Opala. Da, ja sam igrao će malo ubrzo ove naše goste da bi brže išla emisija. Kako možete to da Vučić je veliki prijatelj Edi Rama? Oni neartikulisani koji čini sve, da izbriše sve barijere između okupirane srpske teritorije Kosova i Metohije i države Albanije, a pritom je veliki Vučićev prijatelj. Kako on to smogne snage pa ukine kladionice i kockarnice? A mi ih imamo verovatno najviše po glavi stanovnika u Evropi. Kako se živi u velikim gradovima? Šta da radimo s narkomanijom? Imamo preko 50.000 intravenskih registrovanih narkomana. Kažu ljudi koji se time bave, to je 2,5 do 3 puta veća brojka. Imamo decu od 12 godina koja se leče na institutu za bolesti zavisnosti i od kocke, klađenja i od narkomanije. Imamo kontaminiran medijski prostor. Država forsira reality, znači to je državni projekat. To nije dobra volja ovog Mitrovića ili ovog što ima, ovih drugih što imaju privatne televizije, pa prave reality, jer šta je poenta priče? To se nameće, to se nature, ljudi gledaju. U pikovima to gleda 2 do 2,5 miliona ljudi. Ljudi koji gledaju te stupidne, banalne, često sadržaj ispunjene agresijom, različitim formama pornografije, sami sebe eutanaziraju, izmeštaju iz realnog života. Bave se onim likovima koji figuriraju u realitima, ne misle o realnom životu, ne misle o problemima. I praktično vi na taj način izmestite jedno 2, 2,5 miliona ljudi iz nekog realnog života, iz mogućnosti da se ti ljudi zapitaju kako mi je, kako ja živim, koji su moji problemi, koji su problemi moje porodice. Ne, sve to se stavi sa strane i ljudi gledaju realitije. Dobro, evo videli smo jedan presek stanja u državi Srbiji, time se bavimo generalno svaki dan. Ono što je bitno, to je zavisnost od kocke, kao što ste čuli, šiptari su ukinuli, mi stvari Albanci, pošto ne možemo ništa da kažemo šiptari zbog YouTube-a. Nekadašnji šiptari, Albanci, ljubitelji koza. Da, da.
Tako da, tako da oni su ukinuli kocku i oni su počeli da se osvešćuju, međutim naši jure guraju tu kocku, znači vi nemate, ja mislim, ni jedno malo selo u Srbiji da nemate neku kladionicu, da nemate neki kontejner da, da ljudi se kockaju, da im odlazi novac. Deca od, ne znam, čuli ste ovde, 10-15 godina ulaze u te kladionice. Hoće me neko da objasni kako je moguće da deca od 10-15 godina uđe u jebenu kladionicu? Zašto bre neko pa, ne... Pa na vrata, bate. A? Na vrata. Na vrata. Na vrata. Da. Dobro, ali zanimljivo mi si izabrao ovaj Ristića koji je sada ovaj prešao Mi glas iz naroda, doktor Branimir, odnosno Mi snaga iz naroda, doktor Branimir. Sad je kod Nestorovića. Da, sad je kod Nestorovića. Inače, ovo njegova bivša koalicija se raspala zavetnici Dveri. I zavetnici smo, kao što vidimo, treća glava ove... Da, kako vidiš, evo ti moj mikrofon, prelet Mice zavetnice. Prelet Mice zavetnice. Pa, ništa me ne iznađuje. Da, knjez je od početka, brate, tvrdio da... Znaš šta, pa... S obzirom da znamo ko je otac, Rajko Đurđević, i znamo gde je bio i šta je radio i takve stvari, ništa me ne iznađuje. Izvini, kuću. Ništa me zaista ne iznađuje. Mislim, a nije ona jedina koja je preletala. Koliko je tih iz koalicije, samo ne znam... Stamatović, pa imamo ovog iz Topole. Da je ova kamera. Da, da. Ja se okrećem na ovom monitoru. Pa monitor, u nas, možeš i u nas snimit. Kamere te snima, pa te snima, možeš u nas. I to je to, mislim, nije ona jedina koja je preletala, koliko je njih preletalo iz koalicije u koaliciju, to već mislim... Dobro, ali njoj je sad dato do važnosti. Vidimo, ide zajedno sa Dačićem i Vučićem u kampanju. Recimo, Stamatović je preletao, pa nema ga nigde. Nema ga ni na Zlatiboru, prelete ovo isto Topole, bogata Srbija, kako se zove, pa nema ga nigde isto. Ali Mica zavetnica, njen otac je Rajko Đuđević, pa, sve govori. Pa dobro. E, ali knjeza ovo da te pitam, vidim ovde malo, ovi naši gledalci vole se šale, pa te prozivaju i kaže, radiš za Udbu, naravno, ti si navikao na te Udbe. Pa dobro, stari sam ali bio baš, si, evo, slušaj, priznem, stari bio si 4 mjeseca u zatvoru. Da. Da li je policija na bilo koji način od trenutka hapšenja pa do trenutka puštanja pokušalo da te zavrbuje da radiš za njih, da im daš neke informacije o ljudima? Ne. Neće priznati. Nisu oni ti igrači. Pa kako oni sve pitaju da radi za njih, baš tebe nisu pitali. Sad je to sumnje. Desilo se. Namerno nisu, namerno ga nisu pitali da bi sad optuživali ljudi, aha, vrata. A, pa verovatno zbog toga. Vrlo, a kakve si uslovi imao u CZ-u? Koliko je bila soba u kojoj si bio? Pa ono, 500. Kvadrata. Ne, ne, koliko ljudi bilo u sobi? Osam. Ali nije to stalni broj, to se menjao broj. Mm-hmm. Neko ode, drugi dođe i tako dalje. Je li bilo zanimljivo u zatvoru? Ja sam bio kratko u CZ-u, samo 7 dana, je bilo jako zanimljivo. Sa kablovskom televizijom i sve ono. Kablovska je bila, a? Da. Opala, kneže. A, od tvojeg vremena se promenilo. O, promenilo se, mi nismo imali televizor. A dobro, on je duže bio. A, dobro, sad ti kažem. Gdje ćeš bez televizije? Pa, dobro. Pa. Ja, reci mi, kako prolaze dani tamo? Čitanje, vežbe, nešto, šta radiš po celu? Ono, šetnja i tako dalje, čitanje. Čitanje, da. Uglavnom. Šta si čitao? Kako ime biblioteka? Lučića, Dejana. Dejana Lučića i njegove knjige. Stvarno? Znači, Dejan Lučić je hit u CZ-u. Upravo. Ja sam mislio da će Samardić. Što bi rekao Kristijan Golubović, to je bilo bekstvo u neku realnost. Da. Dobro, čuti, mi ste ovde šalimo, ajde, prošlo je... Samo da kažem, komentarišu gledalci da sam izgorao, jesam, danas mi je stiglo u dvorište 3,5 tona jabuke, pa smo mleli, sablan... Pa može. Pa može, jebote, čovjek došao, pa ja nisi... A izvini, jel je, znači, kafa oženjena? Knez kafa, šećer... Pa znaš, šta se kaže kad je rakiju mu si pojedno, ali ne, ako ima. Eto kako je provalio, ako je imamo, ne znam, vidi, Vuk je popio sve, batu. Popio svu rakiju. Zato je XTSD, a tako? Pa to... Dobro, Kneže, ti si teo nešto o istoriji da nam pričaš, kad smo dogovarali, mi si rekao si da zatvori za tebe, nećeš mnogo se vraćati na to, da, to pomenuli smo izgledanje, ali si teo da nam ispričaš nijedan bitan istorijski moment. Pazi, ti znaš da sam ja odlazio na litije Antonijeve i Antonije svaka mu čast, što 8 godina istrajava već svake subote, znači litije, evo sa u martu je bilo tačno 8 godina, kako su te krenule litije i sve to u redu, manji ljudi, ima mnogo manji ljudi nego sada, ali to je izme, zbog nekih njegovih stavova, kad bi oni imali
normalni su ustavom, ali neki mu i nisu. I sad pre dve ti nedelje rekao, ajde da idem ja na litiju ponovo. I on, ja gledam, možda je se promenio. Ne vredi, opet on isto, ono, optuživanje Rusije, Putina, ovo ono. A nema, sad je protiv Rusija. Nema jasan stav o sukobu Rusije i Ukrajine, nema jasan stav. Za njega je Putin, KGB-ovac, Jevrejin, ovo ono, čekaj čoveče, koliko ja znam, nije Putin Jevrejin. A sve i da jeste Jevrejin, pa mnogo je učinio za odbranu pravoslavlja nego neki pravoslavci. Mnogo. I još nešto, ono, fazonu, on, Antonije, je rekao kao, parafrazirat ću ga sad, kaže, rodnoverci nisu Srbi. I mene to iznenadi, pazi, rodnoverci nisu Srbi. Čekaj, smo na religiju. To nije istina. Priča o Antoniju Litijama. O Antoniju. A čašicu mu nisi donao, neće flašu napiti. Jel se sipa, teže, jel se sipa direktno u šolju ili u čašu? U čašu. U čašicu, da si ilo, pa nije irac, nije irac, brate. Dobro. Nisam irac. Pazi. Ali umereno kreže, nemoj ko prošli put su nas opužili, smo te napili, ajmo. Pazi ovo, i sad, ja ne mogu nikada kažem, rodnoverci nisu Srbi, jer bi na taj način pljunuo na naše stare, koji su osnovali srpsku državu mnogo pre Nemanjića. Ne, pre dinastije Nemanjića, znači mnogo vekova pre Nemanjića. Ovo je naš Dervan, kad je ili ti Drvan. Država. Prema tome ne mogu nikada kažem, rodnoverci nisu Srbi, čekaj, da su oni bili, gde su... Nino Belov, da ne pričam. Vlastimirovići, gde su, i tako dalje, mnogo, mnogo vekova pre Nemanjića. I je Trurci, evo mi smo danas i Trurci u naslov stavili. Ja kad sam otišao tamo, bio je Veljko Bulajić tema, vraćam se ovdje, došli ste do Etruraca, Nino Belova... Ne, ne, knez priča bio je na Litiji kod Antonija, i Antonije protiv Putina, kaže Putin Jevrin. Ili Jevrin ili Hazar? Pa svašta priča, nije u redu, pazi, treba da ima jasan stav čovek. Znači ja sam, ja podržavam Rusiju, normalno, Putina, znači... On je krenuo tamo gde niko nije smeo. Da vidim samo šta si dao knezu, nemoj da mu daš neki falš. Zozovaća neka. Zozovaća, ajde. Da smo živi kraj. Živjeli. Lepo miriš. Šta se kaže, sa ljudima se kucite sa pićem. Ja sam već danas jednu turu popio pa sam se treznuo se. Dobre. Setim se, kažem ti da ti je Sveti Aranđel slava. Ali to si zapamtio. A zapamtio se, zapad mu se strelio u crkvi ovdje na Mirjevu, kod ovog popa što me nervira. I setim se i rekao, dođem kod popa i raspitan se... A zbog čega te nervira? Zašto te nervira? Pa zašto mi stavio ono bre, onu glupost bre, stavio onu pećinu bre, u dvorište. Vitlajemsku pećinu bre. Pa baš je super, vitlajemska pećina. Pa samo kako li se radi, pa kod naš ulici nije bilo. Ne razumim. Kak je to pećina? A to Šijan ima neke svoje stave iz Bulajićevih filmova. Meni baš ono super izgleda, ali dobro. E, ja sam ovo htio da kažem, da se dotaknem Bulajića pa ću vratim knezu priču. Sa opet Bulajić. Ne, hoću da kažem da koliko su, Šijan to ne može se pomeriti s tim, koliko je narod volao četnike i koliko je znao su četnici u pravu, da su čak i ovi četnici iz Bulajićevih filmova bili dragi. I da sad veliki broj ljudi kopirate, jer nije mogao da vidi druge četnike i mogao ih je vidjeti samo u Bulajićevih filmova, kolika je ljubav prema četnicima bila, da čak i ti Bulajićevi četnici su ljudima znači, bili dragi. Znači, on je bio onako umereni simpatizer četničkog pokreta. Pa, jako komunista. Skoro prvo sam leto neko je pisao tekst kako je ko glumi u Neretvi onog komadanta četnika, da li Šerbeđi ili ne znam ko, kako je lepo obrijan i umiven, izgleda kao pravi oficir, ali ima, evo pomenuo se ovog Dragovića, kako se zove, što je rane onaj film što je radio, ima ona odlična scena da je kure priča, kaže, ovi bre partizani ko pički za spomenika se sakrili, kaže, naši jašu na konjima. Pa dobro. Tako da, pa pazi, Orson Welles, brate, glumeo bre četnika, bro, čemu mi priča? Orson Welles, u bici na Neretvu. Zarađivali ste se Italijanima tada? A vam onaj Ćelavi Pederko i Jul Briner, brate. Brate, naš Ćela, lep, fin, digo most u vazduh. Pazi, Bulajić je podsvjesno Kenjao po partizanima tako što je stavio geja da glumi, brate, Jul Briner bio gej? Pa, deluje, brate. A, ne bi ja rekao. Jul Briner, nevjerovatno. Sad ćemo da provjerimo. Da, oni glumio u Neretvi, beš, ili su ti? Neretvi. Šta znam, meni partizanska eskadrila ipak ono od tih, od njegovih, od ali meni su, recimo,
od tih partizanskih filmova, kad smo se već dotakli te teme, otpisani. Otpisani, da, međutim, oni su to iskrivili, taj film otpisanima. Jer ti otpisani, beogradski ilegalci, dobro, nisu bili partizani, nego upravo ravnogorci Draže Mihajlović. Dobro, evo sad ću ti iznesim jedan podatak. Koliko Nemaca je umrlo u Beogradu, poginulo, ubijeno za vreme Drugog svjetskog rata do oktobarske operacije? Samo jedan. Dvoje. Ja sam znao za jedan, koji je zaboravio u garaži nešto pa je se vratio kada je dogorevao fitilj. Jedan je poginuo kada je drug Marko, to je čuvena serija... Leka Ranković. Leka Ranković, otili ga partizani, tad je jedan poginuo, a drugi je to neki fitilj i nešto se vratio bez veze. Vratio se u garažu, slučajno. Tako da toliko o ravnogorcima i koliko je poginuo... Jer ti otpisani... A i o partizanima, boga mi, brate. Odnosno, barem jednoga dok smo druga Marka. Jesi, čuješ jedan kad priča uopšte, gledoci, ili ga čujete, brate? Čuje se. Mislim, nije neka greota i da se neče... Ne, meni je lički glas, tako da se vam... Pa ni to, ne treba mu mikrofon, pa... Tako, brate. Pa udaljen je mikrofon dosta, ali... Ništa, evo idemo dalje da vidimo nešto novo. Čekaj, nije knez završio. Knez je samo da ti kažem, ti rodoverci, ja imam drugara dobro koji je taj rodoverac, veruje. Veruju sunce, hoće napraviti totem, ima neku zemlju na rudniku, hoće napraviti totem. Ja se nasmijem. Dobro, ne karikiram, čovjek je rodnoverac, brate. I hoće napraviti neki totem sunca, nemam pojma, zna sad te. I ja se nasmijem, kaže on, brate, a što mi smiješ, ja smijem tebi kad ideš u crkvu, rekao, brate, izvini što diram tvoje, brate, emocije. Pa realno, znači, ubeđen je, ali dobro. Jer i naši stari su bili... Ali, gledaoci pitaju, da li te, Antoni kaže da rodnoverci nisu Srbi, ti tvrdiš da jesu. Jesu Srbi, naravno da su Srbi. Šta to znači da nisu? Sad pitaju gledaoci, da li, zanimljivo, kaže, zašto si zatvora? Izgledaš jako sveže, jedna žena je napisala, žena? Da ne kažem, brati, lepo, i kaže, napadaš Antonija, da li te vrbovala UDBA u zatvoru nije. I refrešovala ti da napadaš Antonija, brati? Samo posto. Ne izgledaš uopšte kao čovjek, ja kad sam izašao iz zatvora, ja sam izašao osušen, namučen, bio sam samo 7 dana, a ti čovječe, 4 mjeseca, vi kakav si svež, da. Presijevaš se žene ovde, brate. Kad utefterišeš u glas i onda ti sve bude... Dobro. Normalno. E, ali prekinuli smo se, šta si htio još da ispričam? Knež je vrbovao UDBA. Jeli, knježe, izvini, prekinem te stano, šta si htio završiti tu priču oko Antonija, da. Pusti otpisan. To što i oko... Ne, kaže, odličan je Antonije, svaka njemu čast, što izdržava već 8 godina, niti je... Ja isto, ali, ja volim sve ekstremiste, brate, svaka čast. Ali samo da nije, da je malo imao stavove... kako da kažem, umerenije, on bi sada imao iza sebe minimum 20.000 ljudi. Minimum 20.000 ljudi, ali njemu ne valja što uvek je optuživao neke... Što bi rekli, Ljotićevci, nije važan broj nego soj. Da. Uvek je optuživao, ovaj mu ne valja, ovaj radi za UDBA, ovaj ono... Ja sam samo zakačio kad je našeg kolegu Dejana Zlatanovića, brate, ovaj prozivao... Više puta to sam zakačio, bate. Pa da, dobro, da. Mislim, ja nemam ništa protiv Dejana Zlatanovića i njemu sam dao intervju. I kod njega sam bio u intervju. Nas Antonija nikad nije... Ne, nije nego... Mi smo ga zvali jedan put u studio da daje intervju, on je rekao da intervju je samo na litijama. Ja, mi nemamo tehniku da izađemo sad to da snimamo, tako da se nikad nije desio te intervju, ali evo ovom priliku ga pozdravljamo, pa ako je promenio mišljenje, hoće dođe u studio. Nadam se, evo zovemo. Evo ja ga pozivam da dođu u studiju. Idemo onda sljedeća vest, ja ne znam koji, imamo milion nekih vesti. Može, na primjer, Mico... Ajde V5. To ti je ovaj... Ova plavuša ti je na... Bravo. Opala. Može. Koja plavuša? Sutra, ako budete, recimo, izabrani za gradonačelnika, ne treba da očekujemo da gradonačelnik Tirane dođe u posetu u Beograd ili bilo koji iz Albanije? Kako mislite? Da li ne treba da očekujem? Da. Apsolutno treba da očekujem. A znate zašto sam vas to pitala? Pitajte. Ako neko vidi Dobricu Veselinovića, koji za sebe kaže da je ekolog, da je urbanista, u spotu benda Cokule, koji ima nacističku ideologiju, koji poziva na svaku vrstu nacionalne i verske mržnje. Dakle, možete da objasnite odakle vi u tom spotu? Dakle, tekst pesme Srušit ćemo Tiranu, širi se trule, širi se smrad, šta se to dešava, gori Tirana, plaču sada Šiptari, da ne čitam dalje jer su zaista pogrdne reči. Dakle, otkud vi u tom spotu? Ne bih to komentarisao. Ne bih to komentarisao.
komentarisao. Ne bih to. Dobro. Pa dobro, bre, Dobrice. Nego daj da čujemo to gori tirana, plaču šiptari, ja nisam to čuo. Ajde, to da ne hoćem. A ko je Dobrice Veselinović? Pa ovo je jedan od ovih Đilosovih. Đilosovih? Uvena, da. Ali našu su... On ima tek, nemam komentar, ne, oni su mi... Našli smo da je u mladosti bio Nacoš. Gori 10 puta gori nego ovi. Stvarno. Đilosovih. Užasno. Ne, ne da gori 10 puta. Njemu su našli da je bio nacista u mladosti, onda su mu našli da je našli mu sportove, mi smo to znali, mi smo to urgirali, puštili smo. Jer imaš taj jedan moment da ti Nacoši, znači ti ekstremisti, ozbiljni ekstremisti, obično u jednom momentu preume i postanu ili gejevi, ili ja ne znam, nasrodni. Ja znam više Nacoša koji su u smislu ublažili stave, nisu više Nacoši, ali okay, nisu postali deo, Dobrica. Da, da, ali evo ti, ako se sećaš onog nacionalnog stroja, onih šamaranja na tribini u Novom Sadu, dobro, onaj što je šamarao, je, dobro, jedan je postao žena, bar. Žena, postao je ono... Pro, mislim, hteo je da postane žena, da, izvini, da se, sve, ne, ne, da se da pravilno, hteo je da postane žena, nije, ne može, da, mislim, ali, muško ne može da postane žena. Ali sve su to ubačeni likove, kao što je Dobrica bio tada ubačen, to je za Nacoša, to je za, kako da kažem, zamajavanje širih narodnih masa. Zamajavanje. Da. Znači, jer sa nečim se mora narod zamajava. Pa kao, ajde, stave ovoga, a vau, wow, on je nacista, on je fašista, onak ispadne ovo i sad dobro, o njemu pričaju. Knez je uvek bio četnik i ostao četnika, pa, dakle ima njegovih onih to snimaka. To je samo za zamajavanje narodnih masa. Ja, znaš ti, Kneže, samo ovaj podatak, ovo je jako zanimljivo, ovo ne znaju ni naši gledalci. Da ste ti i Šijan bili u istoj partiji. U SPO, misliš? Ne, ja sam bio simpatizer. Laže, išao je peške do Kragujevca kad je mu pozvao. Peške do Kragujevca, pazi, ne krijem, bio sam u SPO-u. Pazi, i... Voleli smo to Vuka, i ne stidim malo, se, jebem, pazi, u, i ne stidim se, ne stidim se, jer eto, svako je imao svoju ideju nekada. Ja sam sa 18 godina bio učesnik devetomartovskih demonstracija. I Šijan isto. 9. mart 91. Koliko ste imao tad godina, Šijan? Ja sam tada imao prvi razred srednje škole. Bešao si škole, gdje što prošlo? Vodio celu kolonu, bre, preko... Pazi. I kaže, gde idemo, reko idemo ispred 29. vremena ispred policije. Poslednik ja, svi ste mladili. 9. mata sam imao 18 godina kad sam učestvovao na tim demonstracijskim demonstracijama. Sećam se svega kao juče da je bilo. I ona dva prevrnuta pandurska keca na krov tamo kod pozorišta. I Dragana Milojević Srdić. Kako se zvao koji je 9. marta ubijen? U... Branivoj Milinović. O, tako beš? Da. Bravo. A policajac Nedeljko Kosović. Svega se sve sećam dobro. E, ali meni je ovaj zanimljiv moment Šijane kod te, baš sad kad si pokazao Dobricu kao nacistu i Dobricu sad kao liberaša, taj Šijan 91. SPO-ovac, četnik, znači, i Šijan pa... danas šesta lička, razumiš? Ne, i ti si doživo određenu... Ne, ne, pa znači, moj prvi problem, poznat se navode se nacionalizmu je 1984. Od kad si počeo tako da se osjećaš? Vidi, 84. mene izbacuju iz Vidiđavča, odlužujem im noži sekiru, jer sam pevao o Vojvodu Sinđiliću na maršu od Ritopeka, Višnjice i izlazimo na Titov grob. Ja natjeram celo odelenje i celu ekipu da peva o Vojvodu Sinđiliću. A da si pevao o to pole pa do Rade Gore, šta bi onda bilo? Pa to je, da nije bila pesma, ali ovo je meni bilo logično da mogu da pevam o nekom iz Prvog svetskog rata, iz Prvog svetskog ustanka. I znaš šta se desi? Znači, oni kad su provalili, večeri su cijelu noć spavali smo u Višnjici, i onda uzmu kao ujutru, kao dođe ti mali, kaže ti ćeš u Kampanjolu da ideš da ti ne praviš probleme, a, i vozili su me do Titovog groba, ja u Kampanjoli sedim sa vojnicima, i uzmeš, a ovi marširaju iza mene cijela ekipa, je. I pazi, sledeći sastojak skupa izviđača, Šijan se izbacio iz izviđača, ukor nisam dobio pošto su izviđači bili van školske aktivnosti. A viš ti to, da... znači ti si namerno pevao tu pesmu da ne bi pešačio? Ne bre, nisam ni znao, nego mi je bila lepa pesma, razumeš, koju je neko slušao u familiji, da. Razumeš, ima ja upamtio reči, i sad pevali tamo, ovi svi pevali one pesme Ivo Ribaru, znaš, neki, da. Kevin, imen, pesma koju sam pevao. Do... autentično. Tako je. Turkinje, evo, ja sam na primjer 9. marta 1991. bio na Zlatiboru na rekreativnoj nastavi drugi, treći razred osnovne, da li sam bio. Sjećam se u onom Ratko Mitrović hotelu, i tad nije bilo ovih telefona, televizije, samo da neko rekao da je u Beogradu neki haos, i onda smo svi uplašeno zvali kući da ima šta se dešava, dok ste ti, Knez inače... Babović, palili policijske automobile i pevali. Ja sam, evo, škola, znaš... Pazi, ja sam se tad sa 18 godina, nagutao suzavca, znači, znam, vinovane vodene topove i
svašta nešto. A se sjećaš posle toga izađe Vuk na balkon Narodnog pozorišta i kaže svi, svi, svi. A šija pišne u gaće. Pišne mu u gaće, brate, kako su vodili Pedera mamu da mu jebe iskreno, mu da mu ja sam se tih 90-ih nema s kim se nisam svađao, nema s kim se nisam posvađao tada zbog Vuka i zbog SPO-a, a u to vreme, sad se izvinjavam tim ljudima, kasnije kad ih vidim, kažem, u pravu si, brate, što si mi govorio, a sad ću ja... A mi smo bili iskreni, a on nije bio. Dobro, ja sam sada... A ovo je bio obdaništvo, je bi ga... Ja sam sada... Drugi, treći razred osnovne, verujem. Ja sam sada trenutno u partiji... Opala u stranci, u kojoj se... Opa, u kojoj? POKS, Pokret obnove Kraljevine Srbije. Pa to su ove Vučićeve. Mada nisam... Koji ovi što su sa Milošem Jovanovićem? Ma ne odlazi više kod njih na sastanke, odavno šalju mi neke brošure i dalje, nisam se ispisivao, to sam se ja 2017. učlanio, kad su se oni otepili. Ne, ne, Parandilović ima novo lice Srbije. Aha, se otepio, dobro, dobro. E sad, možete to zbunjuje, pošto su oni tamo u... Despota Stefana, u Bolevaru. Dobro, dobro, dobro. U istim prostorijama gde je bio nekada POKS. E sad kad su se odcepili poksovci od SPO-a 2017. još, kažem, idem na tamo, valjda će biti normalni od SPO-a. Ja odem tamo i vidim, ne sviđa mi se isto ta tema, mnogo furaju tu temu Evropske unije i tako dalje, i to mi se ne sviđa kod njih. Tako da sam prestao da odlazim, šalju mi neke brošure tamo, ali prestao sam, nisu mi zanimljivi, nisu mi, uopšte mi nisu zanimljivi, malo da ono, odem kad oni slave slavu, 28. juna. Pojde se popije se, što da ne. 28. juni, kao i SPO, što slavi slavu 28. juna, pa su i oni to nasledili od SPO-a, odem povremeno i tako dalje, ali nisu mi se zanimljivi. Mislim, tematika njihova mi nije zanimljiva. Isto furi u priču kao SPO, mada malo, kako da kažem, normalnije onako, ali ista priča. Isto bi ono, Evropska unija, ovo ono, ja nisam za Evropsku uniju, ne želim u NATO, ne želim u Evropsku uniju, moji su stavovi jasni. Kako da podržavam nekoga koji nas je bombardovao 99. To je Šiki, daj sledeću vetru. Mogu da Viber nešto ti pošaljem? Možeš pošalji. S8, Mico, daj nam S8. Možeš da pustiš S8. Da, mislim da nije to. To je ona jedna devojka, slika devojke, vrati, to ćemo naći. Nemaš, ja to ne vidim kao... To je Karaburma, ova devojka što nestao. A, bravo, bravo, kaže, Tijana Simić i dalje nema. Koliko je policija posvećena ovom slučaju? Ja ću vam sad pročitati šta smo pročitali, mislim da ovo u vremenu. Devojka sa Karaburma je nestala, niko je realno ne trži ovoj državi, kaže ovako. Izjava, čitam, citiram novine, kaže, deo razgovora u policijskoj upravi za grad Beograd sveo se na pitanje zbog čega je Sofija Petković, to je sestra Tijane Simić, o nestanku svoje sestre govorila za medije, kao i zbog čega je javno kritikovala rad policije. Pa sad pod znacima navoda, nedeljama ništa ne znamo Tijani, niti kako teče potraga, iskoristit ću sve resurse da je pronađem. Bilo po ulicama, društvenim mrežama ili u medijima, kaže Sofija, dodaje da je upravo to rekla u policiji. Previše nestalih lica i poziva građana o njihovom navodnom dociranju, pa i policija o svemu tome obaveštavala porodicu. Rekli su joj da, kao i da građani ne smeju da znaju na koji način policija radi kako ne bi došlo do zloupotrebe informacija. Redakcija Vremena uputila je MUP-u pitanje koja je procedura kada se prijavi nestanak punoletnog lica, da li se ona razlikuje od lica kojima je dijagnostikovana psihijatrijska bolest, kao što je učinjen u slučaju Tijane Simić. Jedan odgovor koji smo dobili glasi, jedini odgovor koji smo dobili glasi, nestanak 38-godišnje žene prijavljen 23. marta 2024. godine policijskoj upravi za grad Beograd. Odmah nakon podnete prijave raspisane objava za nestalim licem i policija poduzima sve mere i radnje u cilju njenog pronalaska. Kako te mere nisu za sada dale rezultate, Sofija Petković ponovo moli građane da ukoliko vide Tijanu pozovu na broj telefona 065-375-244. Tako da evo mi se pridružujemo ponovo, ovo je devojka sa Karabune, pridružujemo se ponovo ovom apelu da se ova devojka nađe i molimo policiju da radi svoj posao, a ne da sarađuje sa medijima i da pusta lupe. Samo da pomenemo, recimo se sretimo slučaja
onog Hrvata što se udavio za Novu godinu. Perišnju, kada je on nestao, mislim, nažalost se udavio, šta da radimo, uskočio u vodu, po šta se desilo, ne znamo. A dok je trajao taj slučaj, javnost je iz minuta u minut izveštovana gde se na kameri video, gde je protrčao, s kim je bio, gde se njegov telefon upalio, znači nekoliko dana dok mu nisu izvadili telo, čak i posle Patrijarh i Vučić, svi su se angažovali da se čovjek nađe, na kraju nažalost nađen mrtav. Ovaj, međutim, evo imamo slučaj naših građana ovaj, evo, koji nestaju, mi ne znamo, ne znamo gde je njen zadnji snimak, gde se vidi da je prošla, kao što smo imali u slučaju tog momka. Ne kažem da je pogrešno što su tog momka tako aktivno tražili, ali zašto ne traži druge ljude koji nestaju na taj način, eto, to je pitanje. Pa sve i da je, ne znam, nisam razumao te širene, pominje se neka, rekao si da je bolesna ili šta. Pa ne, ovo pitaju, pošto ona imala problem ranije sa... Ima psihijatrijsku bolest, znači ima... Dobro, ali kažem sve i da je tako u pitanju, zašto nemamo isto sad u svim medijima, evo... Tako je, daj da vidimo... Tog je zadnji put viđena tu, uhvatila je kamera prošla pored ove prodavnice, ovo imala je to i to na sebi. Meni je ono, na primer, nejasno, nejasno mi je kako to, u Srbiji događa se to da osoba nestane. Pa nije... Pa nije to hemijska olovka, igla... da nestane. Mislim, ne razumem, evo sad isto... Kao dobro, nažalost se dešava, ljudi upadnu u reku, Dank skoče... Ilić. Kao što pričaju od Danki Ilić, devojčici iz Bora nestala. I oni kažu, nema nigde. Mislim, ne razumem kako to može da osoba nestane. To mi je nejasno, što me zbunjuje, nemoguće. Pa za našu policiju je to, eto, nema osobe, nema ništa. Ne razumem. Ne znam, to nije jedna osoba, imaš sajt koji je pun nestalih osoba i niko ništa ne kako govori. Kako može to da se dogodi kako da osoba nestane? Ako je poginula na gde je telo, gde je nešto? Kaže se, upravo to, evo za pričaju znači, ovo Danka Ilić dešava. Kao rekli ovi, kao kako su je zgazali kolima, ovo ono, i kao nema nigde prvi tela, o čemu se radi. Prvi svedok koji je pričao o tome, o bratu od ovoga ubice, je već mrtav. To sam danas saznam. Da li je zaista infrakt, da li je, ne znam, kao tapu na stradu, prvi da li je ovo, da li je ono... Pa prvi sada koji što je... Ali saznam to tako. Znači, jedan od tih naš, mislim, to je katastrofa. Dobro, ja vidim da nas čak i neki gledoci napade koja eto podržavamo zvaničnu priču. Ma ne znam ko je zvanična, ne vidi, ne znam... Ne znam ni ja koja je zvanična priča. Ali je pa, pa kao da koja se je tako... Koja je zvanična priča? Na jednoj smrti da se čuprkaju, znači ono neki detalje, se to pušta... To smo ovde navikli, brate. Znači, lešinarenje. Ali neka smo mi navikli... To se zove lešinarenje. Lešinarenje. Ali neka smo, ali naše je da visnemo i da kažemo to ne valja, bre. Upravo to. Jebem nenormalno, bre. Znači, to je to, da kažemo to ne valja. To ne može tako. Šta si mi poslao na Viber, izvini. Šarović je okačio neki snimak Vučića gde on valjda kaže da sarađuje s Vukom Jeremićem. E, imamo to, evo, kada ću ti pošto spremio sam, sve sam spremio. Vuk Jeremić, znači školski drug moj. E, opa, stvarno si išao u školu s Vukom Jeremićem? Bora Stanković, Banjica. Opala, u osnovnu školu ste išli zajedno. Jesu ga interesovali devojčice? Dobro, stavio sam ja od njega, on je 76. Mico, V5. A eto, išli smo u osnovnu školu. Jesi udarao čvrge? Banjica. Bravo, V4. Ajde imamo šta kaže Vučić. Evo ga. To je to, bravo. Male su šanse, ali sam zadovoljan. Video sam da se i kod nas, nadam se da mi neće zameriti, nekim ljudima je to poruku poslao i Vuk Jeremić da je spreman da pomogne. Ja sam to beručki prihvatio. Od svakoga ko je spreman da pomogne našem timu na svaki način. Jednu osobu da pozovete, jednu državu. Hvala. Znači, radi se o rezoluciji o Srebrenici koju hoće da usvoje u jednim nacijama i Vuk Jeremić je ponudio pomoć državi Srbiji. A, dobro, to je onda okej. Okay. Meni je to totalno okej okay i ja to podržavam, jer nešto, znači, ljudi, ovo je nadnacionalno, znači, kad je nadnacionalno, onda ćemo da pomognemo Vučiću. Ako nije nadnacionalno, ali, kako je mater neka Srbija. Ali, moramo razumemo to. Ali nije nadnacionalno da se Vučić sačuva da zadrži Beograd. Nije zločina bilo u Srebrenici, to je jasno. Da nije bilo... Nije bilo genocida. Nije bilo genocida. Genocida, da. Upravo. Kaži, Micu, izvini. Šta je gradsko... Mali krivo. Crni! Ne diraj kamere. Šta, izgubio vam se Kjernek, da? Da, ba, da. Kjern, brate, prebacuje kameru, brate. Svetske kamere, da. A, dobro. Da, nešto se, Micu, nešto se tu dešava. A, jebi ga. Da, dobro, čekaj da možda se ne znaš što sam priključen na ovaj komp. Možda si uspori.
E, sad će i Kena da optuže da radi za UDBA. Dobro, nadamo se gledalci da nas čujete jako snimak secka. Evo, moja radi normalno, vidi. Recite ljudi, jel vam radi kako treba sve ili ajde recite... Sigurno vam radi, pa ne može prođi jedna emisija da sve radi kako treba. Da, ne može. Ajde, što jedne, sledeća vest. Sledeća vest, idemo onda sledeća vest. Ajde kad smo Kučarovića, V8 i to. Nemanja Šarović. Nemanja Šarović, da. Sad ću onda imao što kaže Krenuš. On je ispratio slučaj kad sam bio uhapšen. E, to je lepo. Nemanja Šarović. Ono što je za nas važno, o čemu smo razgovarali, Kinezi i Francuzi su u Evropi, Francuzi u Evropi, Kinezi u svetu, trenutku, u ovom trenutku jedini sposobni za ono što je naš cilj, a to je da za Expo 2027 imamo leteći taksi, imamo leteći automobile u Beogradu i to će biti jedna od tema, makako to vama ili meni izgledalo čudno, mi ćemo dati sve od sebe da budemo prvi ili drugi u Evropi koji će da uvede leteći taksi i to do 2027. godine. Brate, ne znaš, mi smo već imali najavu letećih automobila koji nisu doleteli, mada je onaj idiot Željko Mitrović iz one krvoločne porodice ovaj napravio neki dron pa je nešto letio. Airpink. Jeste. Ali ja bih volio prvo da vidim onaj Mercedes iz Priboja koji naleti, ide po putu koji nismo videli nikad. I mnoge stvari nismo videli, tako da leteći taksi, ja verujem će doći, Kinezi doneće leteće malo taksi tu. Ja ne znam ko ima pare za taksi u Beogradu, možda ovi što žive po centru pa im treba malo da se prevezu. Siguran sam da će leteći biti još pristupačniji. I baš je odličan taj leteći taksi, vozit će se vjerojatno, ne znam, Vučićeva deca njime, Brnabićkina deca, uslovno rečeno. Dete Brnabićkinog brata i partnerke. Jeste, vozit će se time, ne znam, deca naprednjaka, ne znam šta je zamišljeno, taj leteći taksi. Inače, ti leteći taksi već se pripremaju sve to mnogo pre Expo će biti. Mislim da Francuzi planiraju za sledeću godinu da imate te prve neke leteće taksi. Francuzi planiraju. Da, ono što sam ja čitao. Evo ga Vučić kod Francuza. Kaže, bit će u, kako si rekao, kaže, gledalac lepo primećuje, kaže, pošto sad mnogi preleću SNS, pa im treba taksi za leteći taksi. Ovo je dobro. Preletačević. Za preletanje. Ovo je dobro. Svaka čast. Da. Vito, jel možeš ovo da nam prebaci sa V4? Dobro, nešto mnogo sad... Kaže, Igor, ne dira ljudi iz centra, nisam ništa rekao, samo sam rekao da je mnogo jeftinije za ljudima iz centra da stignu taksijem do centra nego nama iz Resnika. Pa, ti su ljudi iz centra grada, ja to zovem Beograđanjeri, Drugoslovjanci, tako dalje, a dobro. Ok. Sad će da me opuže i toga. Možeš, a ne vidiš... Aha, ide dole pa refrežu kameru. Evo, ovdje smo, pošteni gledalci, prisutujete popravljaju kamera. Direktno uživo, prvi put uživo u programu Helm Kastava. Dobro, ništa, ajde da vidimo, da, nešto sve secke, ne znaš. Nema veze, stavi sliku vesti, onda neće da secke. Sve je zabagovalo, nije. Čekaj se, ti ne spomera. Pomera se knez nego. A spora ti je slika. Okej, nije zabagovalo knez i Miran u kadu. Spora ti je kamera. Čekaj, sad ću dođi. Opet imamo... Kneže, nastavi da pričaš, ti si u kadru, gledaju te gledaci, znači, imaš svojih 5 minuta slave. Koja je tema? Nastavi, krenuo si istorije religije, brate, nešto si krenuo. Ovo smo završili, ja možda sve. A to si hteo. Dobro, kaži nam, rekao si da se Nemanja Šarović interesuo s tvoj slučaj, da, radi on za UDBA. Da, saznao sam skoro da, eto, Nemanja Šarović bi se bio zainteresovan za moj slučaj, da je ispratio, pozdravljam ovom prilikom Nemanju Šarovića, svaka mu čast. A su ti preneli da smo te mi pominjali stalno emisiju? Preneli su isto. Svaku emisiju. I Dejan Petar Zlatanović je ispratio moj slučaj. Pozdravim i Dejan Petar Zlatanović ovom prilikom. I to je, mislim, šta drugo, mislim, ljudi su se odazvali, svaka čast. I to je sasvim je normalno. Šta se, kaže ti nama, šta se dešava sa Royal Media SB? Planiraš da nastaviš da snimaš? Royal Media SB, normalno i dalje, ono... Nastavit ću sa snimanjem, mislim, na mom kanalu Royal Media SB, normalno. Nosi Orahovac, Orahovac.
CZ-u. Ja ono razmišljam da li da izađem na izbore, zato što na one radije nisam izlazio, jer me ja smatram da to zapravo i nisu izbori. Rekao, da li da izađem na izbor, da li ne izađem? Kažu, nema ton. Ima ton. Ima dobro. A ima ton. Rekao, razmišljam da li da izađem, da ne izađem. Rekao, ajde da se prošetam, da vidim kako funkcionišu izbori biračko mjesto u CZ-u. Ono iz Revancije, onako, ajde. I zaokružim redni broj 16. Koji je bio 16? Pa Ruska stranka. A, Ruska stranka. Ruska stranka. I pređu Celsius. To je ovoga... Nikolić. Slobodana Nikolić. Pozdravljam ga ovog priliku Slobodana Nikolić, Ruska stranka. Rekao, niko mi drugi nije bio zanimljiv. Uh-huh. Od kandidata rekao, ajde da zaokružim Rusku stranku. Verovatno ću i sada da zaokružim Rusku stranku, uh-huh. ako izađe, ako oni budu izašli na gradski izbor, ako ne izađu oni, ne znam, ne znam ko mi je zanimljiv. Jer pazi, iskreno kažem, nijednome ne verujem, ne uliva mi poverenje niko od njih. Ni ovi, ni Đilasovci, ni ovi, ni Nestorović, ni ovi nešto nije baš, mutan mi je i on. Znači, ni SNS, ni Đilasovci, ni Nestorović, ni Zavetnicama, ne znam, ne znam. Ovo je sve, kao što sam, malo pre izjavio, to je sve jedno zamlaćivanje mas. Zalaćivanje mas i izbori. Mislim, pazi, za zaokružiš nešto, a znaš da će unapred. Zaokružiš, na primjer, Peru Perića, a pobedit će Mika Mikić. Nešto se ukočila slika. Sijane, daj sreću, nije se ukočila slika. Ma nije se ukočila. Evo sada. Bacila fajlove i vučiš sad. Imamo tehničke smetnje. Dobro. Ba mi stalno, mi smo imamo hronične, Kneže, tehničke smetnje. Nedostatak interneta, nekad Mica zabaguje, nekad kamera zabaguje, nekad ja i Šijan no. zabagujemo. Znači, to je konstantno, mene sunce udarilo. Sve stalno, brate, neko... A dobro, nema fakta. Ajde, vest neko da stoji. Možemo, ajmo, da možemo neku vest, jedno. Ajde. Dobro, ajmo ovako, znači idemo na V10, malo se prebacimo na Homolje. Znači, V10, aha. Može ta, bravo. Evo, kinez. Kakvi poplu ti došli ovdje, baš ništa na tom prihodu. Zašto se ovome namjerno ne govori? U istočnoj Srbiji se u tišini dešava potpuno uništenje. Svi znamo za Rio Tinto, svi znamo za projekat Jadar, ali ovome svi ćute. Iza zavese prolazi projekat još strašniji od Rio Tinta. Svi mi znamo, a ćutimo, znamo da je neko 20 godina unazad planski podmetao požare na Crnom vrhu. Sad tek vidimo zašto, a kako se klupko odmotava, saznaćemo i ko je to radio tačno. Ima zvuk. Mi smo objavili rat celoj prirodi Homolja i ako pobedimo u tom ratu, gubimo sve. Zato što tamo neće moći da se živi narednih 1000 godina. Kakvi poslom ste ti došli ovdje, našli ćeš kada te uprije? Ja kao predsjednik opštine spreman sam da raspišem referendum, da li su građani za ili protiv Rudnika. Prema mojoj nekoj analizi, 90% građana je tako kako jeste. Pa vi ćete sa Dandijem oko otvaranja Rudnika su ljudi koji su imali veze sa drogom, sa prostitucijom, uopšte trgovinom ljudima, hapšeni su zbog najrazličitijih oblika kriminala i sada vode opštine. Izgleda da su njima takvi idealni partneri. Kako se čovjek? Jeste svjesni za koga radite? Po zakonima Srbije morate imati građevinsku tablu i morate da na njoj napišete dozvola po kojoj ovdje radite. Ako nemate to, znači nemate određeno gradilište i nemate pravo ni da radite. Ok, to je to. Znači evo vidjeli smo šta se dešava u Homolju, Kinezi... Jel imamo zvuk, Mico? Imamo zvuk, imamo sve, znači Kinezi rokeju na Boga ne misle, to im apsolutno dozvoljava sve Vučić, ono što su krenuli uskorije da rade, pored ovoga što uništavaju planinu i buša gde hoće, otimaju ljudima imanja, krenuli su, to jest ne možemo kažemo su Kinezi krenuli, ali neko je krenuo da pali Homolje i to se dešava zadnjih par meseci, međutim tu gde je spaljeno drveće, to se i ovdje na Zvezdari, to je radila građanska mafija, odjednako dođe neko u toku dana posreće pola hektara šume, opština sutradan kaže, aha, više nema šume, sad je to građansko zemljište, to se dešava i na Homolju, ogromni su požari, pa ako možemo vidimo isto, Mico, V10, ali je drugi video, baš sam ga spojio sa dve vesti. Evo ti ga, čekaj da imamo, to je to, bravo.
To je ono što mi kažemo, daleko od Beograda i kao to onda niko ne zna, niko ne vidi, ali evo, pokušamo da vam nesemo i te vesti koje su ovde. Ovo je mali jedan požar. Danas i juče su pozgravili se snimci, u hektarima su požari, znači na Homolju, i to se baš dešava tamo gde treba da se postavljaju neki vetroparkovi, neki rudnici, neko ludilo. I niko ne zna ko to radi. Znači, a policija inače, ono, ne znam šta, ono, nema pojma. Mislim, dovešćemo sad ove momke iz tih delova Srbije da pričaju. Oni su okupljeni oko par nekih organizacija. Mi smo gledali do sada da ne sarađujemo nešto pretjerano s tim organizacijama, jer su se tu motali ove Ćute, Pute, ovi oni neki... E, to su šarlatani. Da, to su šarlatani. Sa kojima mi još ne delimo iste vrednostne sisteme, ali mislimo da treba da se otvori ovim ljudima koji se bore tu na terenu i koji rizikuju, jer pazite, mali mesti, ovi kad se zamerite predsednik opštine, kao što je ovaj Smrad, ovaj Safet ili kako se već zove, kriminalac, koliko sam razumeo, narkodiler ili šta već, znači to je užas. Znači, skoro je bilo snimak izbačen na Twitteru, evo sam zaboravio da ga pustim, gde je Safet navrto nekog lika i objašnjamo kako bi trebalo da, ne znam, za pare, da radi njih, znači pakao kakav je snimak. Znači ono je, ono posle onakvog snimka je trebao ne jednu ostavku, nego je trebao on celu familiju da natera da daju ostavku, ali to je tako. E sad, Kneže, kako ti vidiš ovo otimanje srpske zemlje, rudnika, paljenje šuma, samo da bi se napravila neka ekonomska korist za Kineze i za neke razne tamo? Pa to se samo nastavlja, ono što je od 45. godine otimano, pa sad nastavio, pa sad ovo po nekim drugim izgovorima, isto to. Ne razumem što rade to ljudi, to je... Ali vidi, 45. se otimalo od domaćina i stavljalo u državni grunt. Da. A sad iz tog državnog grunta se daje strancima. Daje strancima. Ne bih rekao da je to isto kao 45. Stavljalo su komunistički grunt. Pa šta ti kažem, očigledno, to mogu samo da kažem, kolonija. Kolonija, rudarska kolonija. Mi smo kolonija. Kolonija, okupacija, kolonija, šta drugo da kažem? A narod ne reaguje uopšte, čuti narod oko toga. Znači, očigledno narodu super. Evo možemo da se prebacimo na dešavanja na severu Srbije, u severnoj Srbiji, to je u Vojvodini. Video V11. To. Ja ću vam reći zašto. Ja sam prvi put čuo za tog profesora sada kada je aktualizovan ovaj problem. Ranije nisam čuo, intenzivno se bavim naučnim radom i pratim sve profesore. I onda prvo što sam hteo da proverim ko je taj profesor, proverio sam ga u naučnim bazama, nažalost to ne postoji ni u Scopusu ni u Web of Science-u. To mi je bilo jako čudno, ali zato postoji na raznoraznim tribinama, ne postoji na najvećim novinarskim svetskim kongresima. Ja nisam video. Evo, možete sad otvoriti u vašem telefonu naučne baze i nađite mi ime profesora. Koje su naučne baze? Scopus i Web of Science. To su dve najznačajnije naučne baze koje se prate i koje naše ministarstvo prati. To može. Hoće Igor da iskomentariše. Pa nema šta kažem, mislim, sramota je, brate, vidiš da čovjek ne ispunjava ni neke najosnovnije uslove. Verovatno nije ni jedini, ali vidimo da je država ćuti, brate, u njegovom slučaju, umjesto da se država izjasni. Sećamo se da je isto u Novom Sadu, na pravnom fakultetu, tadašnji dekan ovaj Ristivojević, smenjen zato što je odveo studente u Ruskom ambasadu, se raspitaju o ruskim stipendijama, nakon počinjenja ruske specijalne operacije, iako mi nismo država koja je uvela sankcije Rusiji, bar tako tvrdi naša vlast. I svi su prećutali, izglasali su njegovu smenu, sad imamo čoveka koji je jako nesporno, znači onaj video koji je inicirao sve, znači sam video, on stvarno nije rekao da je ponosan da se zove po Dinku Šakiću ili ništa, već ispričao neku anegdotu da je govorio majci, da ovaj... Ali postoji deo da je govorio da će da upadaju u crkve, da skvotiraju, da budemo precizniji, odnosno da zauzimaju crkve. Apropo one priče koje smo govorili dva, tri puta, sramota je da takav čovjek bude profesor, sramota je da ne pretrpi nikakvu posljedicu zbog toga što je rekao. A sad evo saznajemo da čovjek u stvari, da bi neko i bio profesor, postoji broj naučnih radova koje moraš da napišeš svake godine, ja mislim dva ili tri, da izlažeš te naučne radove makar na jednoj konferenciji godišnje, pa idemo dalje, sad ja ne znam u kom je statusu, da bi bio vanredni profesor, moraš da napišeš neku knjigu, da obaviš neko istraživanje ili slično, ovi tvrde da on to ništa od toga nema. Ja sam proverio u Scopusu i u te dve baze koje ove, inače ove to što je rekao i on je problematičan nešto, ali nema veze, čisti.
povodom tog pitanja. Međutim, u skopu su i ovima postoji Dinko Gruhonjić, jedan jedini tekst, i to je ono kao neka monografija, gde je više autora, to je kako... Dobro, to je standardno, uvek je više autora, znači, da. Znači, to je od pre 7-8 godina nešto. Znači, dobro. Jedan jedini ono, i nikoga naravno nikad nije citirao. Znači, on nema ni jedan jedini deo. Pa bi ja pitao evo sada Đilasa i ove... Mito, spavaš mi, ja bih pitao sada Đilasa i ovu ekipu, s obzirom da ste se bunili na, sa pravom za doktorat ovoga Siniše Malog, s obzirom da ste se bunili sa pravom za mnoge druge doktorate koji su pokriveni. E to, što se sad ne buni iza ovoga? Što se sad ne bunite i za ovo? Evo, znači, samo da ti kažem, istini za volju, otišao sam na Univerzitetu u Novom Sadu, Filozofski fakultet. Dobro. I na tom sajtu je čitav niz nekih radova navedeno njegovih, koji su objavljeni u nekim časopisima. 1, 2, redovni radovi, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ima dve knjige. Kažu, Preskopus i ove drugi su glavni za sve to. Ovo što puštaju na univerzitetima, to je puj pike ne vraća. Nego tu se sabiraju svi radovi na ta dva sajta. To je kao... Potrebno je da budu eminentni časopisi koji ulaze u to bodovanje. Sad ja to ne znam, ali kažem da je na sajtu fakulteta nabrojan čitav niz radova, čak je nabrojano... knjige i biografije, jedna knjiga mu se zove Ničim izazvana zbrka, ne verujem da je naučena knjiga. Čekaj, nisu to naučni radovi, to su knjige, ne, piše knjige i njegovi novinski članci, što je sasvim uredno. Ima diskurs agencijskog novinarstva, i to možda ima neke veze, ali ovo prvo... To je možda knjiga po kojoj predaje dalje? Moguće, to je to, te dve knjige su. Znači ima jednu knjigu i druga knjiga... Piše, jedna ima 204 strane, jedna ima 190 strana, i napisane su 2011. 2012. Dobro, znači ne možemo, u svakom slučaju. Znači ne možemo da tvrdimo to sada, da li je sad to upravo, da li ispunjava ili ne, ali evo nek izjasne organi pa ćemo da saznamo, ali znači ima neke radove na fakultetu, da ne bude sad, naletali smo znači, na klip. Znači ima ipak neke radove. Nema, ima knjigu koju je napisao da bi mogu da predaje i ima knjigu koliko smo skapirali po naslovu bi rekli da ta knjiga nema ono, neka bilotristika nešto. Pa dobro. Znači, ovo je samo... degradacija univerziteta. Tako je. Degradacija univerziteta. Kažem... A da je on jedini, nije on jedini, koliko njih ima. A se odjednom priča o tom Dinku Gruhonjiću, a koliko je njih, kao on, bilo, koji sve to... Ali cela ta kampanja, kaže, evo opet da napomenem, zanimljivo mi, jer smo mi, bukvalno emisiju pre toga, ili dve prikazivali one priloge za Deutsche Welle oko skvotiranja, odnosno iznajmljivanja crkava u kafiće, pa je posle toga se pojavio još jedan klip iz Engleske i onda se na to nadovezao Dinko Gruhonjić. To je sramota. Imajući u vidu da te, imajući, sačekaj, te nevladine organizacije, one su umrežene. Pa to ni komunisti nisu radili. One su radili su sa sinagogama. Pa dobro. Sinagogama... Ne, ali je zanimljiv momenat da on iznosi to jer su te nevladine organizacije umrežene. I to je vjerojatno neka globalna agenda, što se kaže sad, koja treba se sprovodi, gde mediji prave priloge o tome, objavljuju ih ovde na srpskom, onda se Dinko Gruhonjić nadovezuje, priča tu priču, evo uskoro, znači, skotiraćemo crkve, nije, mislim, ne znam, u stvari, čovek je psihički bolestan, pazi. To postoji kod nas od 10-ta godina. To kod vas... Sve protestantske crkve, sve jedan deo katoličkih crkva u Vojvodini, sve sinagoge su pretvorene... Čovjek je mislio na pravoslavne crkve. Čovjek je mislio na pravoslavne crkve. U pravoslavnim crkvama se to ne dešava, a naše pravoslavne čak iskorišćava tu taj moment u inostranstvu. Ali čovjek je u svojoj... Čovjek je u svojoj... Bi je tako kupio crkvu. Čovjek je u svojoj izjavi mislio na pravoslavne crkve, čak i rekao, čini mi se pravoslavne, sada ne govorimo. Ali to ne zavisi od njega, nego zavisi od nas. Da li ima dovoljno nas koji ćemo da odbranimo te crkve? A to može da odluči samo patrijarh Porfirije. Ne može niko ne, drugi ali dobro, moramo i da razumemo. Kažem, ja uvijek sam za to da ljudi s psihičkim problemima razumemo. Evo, znači, Dinko Gruhonjić je pobegao iz Bosne kad je počeo rat, koji iz neke mešane porodice, koliko sam ja razumeo. Da, komu je teča? Ko? Azem Vlasi. Opa, ma dobro, sad, da li jeste ili nije? Jeste, zato što imaš intervju ali čovek je zato što mu je žena, kad je počeo rat, došla u Vojvodinu, jer je Srpkinja iz Vojvodine, Severne Srbije, sa decom i on je došao za njom,
A otac koji mu je musliman, otprilike po poreklu, mada ako sam ja dobro razumio, oni se izjašnjavaju kao Jugosloveni, bar iz tih nekih njegove priče što sam zakačio, ovaj, je onda ostao u Banja Luci tokom rata, nije ga niko ubio, nije im niko zapalio kuću, nije ga niko zaklo, ali otac bio mobilisan, ne u vojsku Republike Srpske, već za sprovođenje određenih radova. Ja verujem da je porodica njegova, i to naravno nikom nije čast ako su bili civili, pretrpelo određenu torturu, mada šta su Srbi preživljavali u muslimanskim i šta je samo u Sarajevu bilo Srbima, ali on, kako kaže, porodica je to teško preživala te godine i otac mu je prisiljavan da, ne znam, utovara neki ugalj iz tovara, već ne znam šta. Ovaj, i da on čovjek, brate, a sve vreme živi u Srbiji i to je stvarno stvorilo kod njega određene psihičke smetnje, ovaj, što se vidi i zbog toga šta piše, šta priča, onda je u jednom momentu, pošto je vratno i nije bio nešto zanimljiv i uspešan novinar, se nakačio na ove strane fondove, uređuje ovu autonomiju, organizuje onda udruženje novinara Vojvodine. Nezavisno udruženje novinara Vojvodine, gde ima još jedan musliman sa njim, i onda su se zavozili na tu priču slatke američke pare uz kombinaciju psihičke bolesti. Ja verujem da će saga oko Dinka Gruhonjića se završiti tako što će onda postane naš ambasador u Sarajevu. Znači, i Jelena Milić je... I to je još jedan sistem kojim se zamaćuje javnost. Eto, pričaju malo o njemu, malo ovo, ono, i to je da se skreće tema sa gorućih tema. A, o Dinku Gruhonjiću bi trebali doktori da pričaju. Upravo. Znači, naravno, to psihijatri, psiholozi, a ne da pričamo možda mi, to si u pravu, Kneže, nije on tema za nas, ali kažem, jasno je da čovjek... Nebitan lik. Dvojeti im četiri je spominju, to je podatak, evo sad gledam. Dobro, dobro. Da mu je teča, to je da je suprug Azima, Vlasija Matera. To nisam znao. Vlasija rođena, tetka, ne znam, njegova, bla, bla, bla. On inače iz Bjeljine i Banja Luki, odakle ga već tako su grupa. Iz Banja Luki, da. To su nove informacije. Tako da, da, ali eto, to je to, to su sve povezane varijante. Kao što znamo, znači imamo te političke dinastije, preko Kamdije, Pozerca i Vuka Jeremića. Vuka Jeremića, da. Onda imamo Dačićev otac, pa Vučićev otac koji je bio novinar direktor, uspešni u RTS-u godinama. Neka bila, otac je bio direktor štamparija novca. Koji otac? Koji otac, imaš pravo. Da, jedan otac je, ovaj papirološki, mu je bio direktor kolonice novca, a ovaj drugi otac je bio novinar u RTS-u, sad trenutno živi u Bojanovcu. Ovo je sve izmešano, živi u Prištini. Dinastija Kalinica. Ne, živi u Prištini. Kao u dinastiji Kalinica. Ali mislim da ima stan u Beogradu, dolazi, ali sin neće da ga primi. Marko Đurić. E, imam za Marka Đurića jednu zanimljivu vest. Ako Mica može da nam prebaci, Marko Đurić... Ja pogledam šta je sa njim. Evo sve će postane ministar vojni. Opa! Već kad smo kod Jevreja, bote. Korasna boja. Znači, Mico, ako možeš... Pa je li ovo nas neko zajebalo? Bravo, to je to. Evo, Marko Đurić je poslao sliku, ako može da podigne Mico umeđu vremenu, završava se ambasada, on završava svoj deo ambasadi, nije više ambasador, bla, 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 tako dalje, tako dalje. A kako izgleda život u ambasadi dok je Marko bio ambasador, evo možete pogledati. Znači, ovo je takva bruka i sramota. A šta je ovo zaokruženo? Zaokruženo su ljudi u ambasadama diplomati, moraju da budu cipele, postoji diplomatski kor, postoji način na koji se oblačiš, ne, oni su došli u patikama, na zvanično slikanje. Je li ovo istina? Da, brate, pogledaj ovo, dosti... Ne mogu da verujem. Zelene čerapice ko ona Doroti iz Oza i zelene čerapice ko ona Veštice iz Oza. Ne, ja sam mislio, je li ovo fotomontaža ili... Ne, brate, nije. Stvarno? Da, nije, a ovo nam je budući ministar vojni. Ja i dotičnog degenerika poznajem još iz studentskih dana, kad je isto bio degenerik kao i danas. Nije se mnogo promenio i stvarno mi je jezivo kada vidim na kojim sve funkcijama. Aj to, ambasador Americi, jebeš Ameriku, bolje da ostaje tamo ako će da bude ministar vojni, ali mi znamo da Vučić stavlja na ta ključna mesta retarde da bi mogao on da bude ministar svega. Bakogašić je bio prvo ministar... Pa da, ali on stavi nesposobne... Pa onda direktor bije... Ne, on stavi nesposobne ljude da bi on bio i direktor bije, ministar odbrani to. Ali Marko Đurić, ja stvarno mislim... Marko Đurić. Kad sam ga gledao na fakultetu, osjećao sam sažaljenje. Kad čoveku misli kako je izgledao, kako je hodao i kako se je ponašao, trčeći i uvlačeći su dupe profesorima, pritom nije ni uspio da završi fakultet, bez obzira na to silno uvlakanje. Završio je posle privatnika. Učinjena sam stavio na mesto ministra vojnog, strašno. E, nisu, izvini. Ministar vojni, ja vam sad proveram informaciju. Šije, ne preseče me, brate. Da, ministar vojni će biti Orlić, što je još i gora varijanta. Ja, brate. Znači, elektrika... Veruj mi bolja. Veruj mi bolja varijanta. Slobodan Orlić. Ne, nije.
Marko Đurić će biti ministar. Ministar spoljnih poslova. Odlično. Verujem. Odlično. Deo odlično, brate, zamisli Marko Đurić, treba sedne sa onom Dobrovi. Majku. Ne, to je odlično, to je odlično vest, znači Srbija. Evo dalje, znači, Dačić će biti, dobiti MUP i Vulina prebacuju kao srpskog ambasadora u Kinu. Znači, Dačić ponovo, što ponovo postaje ministar. Dana neće više biti ministarka zdravlja. Nego će biti... Koja Dana? Dana Đašković? Dana Drujičić. Drujičić. A sad je ona što je bilo u RFZO, Republičko zdravstveno. E, ona će biti... A gde će Dana da bude? Ne znam, vjerojatno je 20.00, pazi, Dana, kao što smo rekli. Dana neće dinara ukrasti, nećeš imati njenu aferu za Danu i Dana će izaći iz... Iskoristio je se nesko krpu i baci. Čak i nisu dali ni pare da... Ni pare nisu dali da zaposli ljude, ni ništa. E, svaka čast. A ona je izašla čista obraza koji provukla se kroz politiku. Kao što znam, ne možeš, ja sam moj... Ne možeš, izađeš iz SNS-a čista obraza, ja se izvinjam, u jednim... Znači, Dana Grujić je svaka je čast na svemu, ali pomogla SNS-u u jednim izborima. Pomogla je, kaže se, ali to je emisija koja ja pozivam sve da pogledam. Mira Adanja Polak, intervju sa Danom Grujićem, Dana Grujić kaže zašto će ona ući u politiku i to što pogleda, to je mislim sve jasno. Pa dobro, izjebo je SNS, ko što izjebo sve. Dinar, ali ono... Evo i ja ću ući, ne, evo i ja ću sad uđem u politiku, želim nešto promenim u Srbiji, evo sad ću ja se učlanim u SNS. Nažalost, to je tako, jebi ga, vrati. Znači, ono, verovalo je da može, ono je... Mene, evo, ja samo Dana Grujičić nek odgovori koliko miliona su ljudi iz SNS-a ukrali za godinu dana, koliko ona glumila ministra zdravlja. Evo, samo to nek odgovori i ne kaže, evo, izvini, ne, nikakav problem. Samo treba i kaže, izvinite, Srbijo, zajebala se što sam ušla u politiku, govna su me zajebala, lopovska, smrdljiva. Samo to treba da uradi i onda kažemo, eto. Šta da kaže? I onda to ima logike, ali sve drugo nema logike, brate, i to je to. Ništa, idemo da... Ajde, Šijan briljira večeras. Idemo, ajmo V8 da na Šarović, ono malo pre što... E, ali šifrira vesti, ja se najažem svaki put. To možda. Evo, po ko zna po koji put oko Narodne skupštine su zastave koje obara vetar i koje sad stoje ovako dok se neko ne smiluje da to valjda podigne. Znači, stoje po podu, stoje iscepane, stoje prljave, kjerovi zapišavaju, iako postoji zakon, naravno, koji bi to trebao da spreči. Ako ispred najviših državnih organa se na ovaj način ponižavaju srpski nacionalni simboli, šta onda očekivati bilo gde drugo? To ništa ne bismo dodali, sramota. Ma nema komentara, sramota, samo reći sramota, nema komentara nikakve. To jasno se vidi, kad se državni simboli, nacionalni simboli podrinčavaju na ovaj način, onda šta reći? Da. Možemo V12. Mi to. Evo. Misteriozni birač. E, može to, bravo, bravo, odlično, daj to, bravo, Igore. Izvolite. O, nema šta kažemo, ovaj, umeđu vremenu su čak našli da po policijskim stanicama ima prijavljenih birača. Ej, to sam kad su krenuli da traže, da ne znam... Šta misliš, na svratište za decu do 15 godina prijavljena 93 birača? Naravno... Čekaj, koliko govno moraš da budeš da na takvu lokaciju prijaviš? Neće, znači na prednjačka govna ipak imaju gram mozga i neće na svoje kućne adrese da prijavljaju fiktivne birače, jer znaju koje pravne posljedice to može da izazove i onda prijavljuju na stračare livade i na, vidimo institucije, na kraju su našli da li Zvezdara, policijska stanica, dve, tri policijske stanice imaju prijavljene fiktivne birače. Znači, ne, zgrada je stambena, pa je policija tu. U zgradi, jedino je zgrada policije, nema stanara, nikad nije bilo stanara, imaju prijavljene, znači, nema ni zatvora u zgradi, ima pritvora, ali nema zatvora, znači, imaju prijavljene birače u policijskim stanicama. Zato što lokalni koordinator SNS-a kad treba prijavljuje, pošto nema gde će da ih prijavljuje, prijavljuju ih na svratište, prijavljuju ih na policijsku stanicu ili na te stračane, na dovršene kuće, gde neće niko da ima posledice kad se utvrdi da oni ne žive tu. Jer kažem, ti kad bi prijavio teoretski da prijaviš na stan 100 ljudi, 5 ljudi ti uđe na gajbu, kaže mi živimo ovde, ti zoveš policiju, oni kažu, brate, evo imamo ličnu kartu, mi živimo ovde, brate. Policija ne može da ih izbaci, mora se tužiš s njima.
Kogod imao stanara, kog je prijavio, zna za tu priču, znači ne možeš da izbaciš čoveka ako ima ličnu kartu na tvoju adresu. I gde, gde I je tu zakon? I onda ih prijaviš na svratište, brate, boli te dupe. I onda gde je tu zakon? Koji crni, pa kad je policija, pre... zamisli tog policajca koji prihvata prijavu stana na policijsku stanicu. Zašto? Izdaje dokumenta, brate, neku ličnu kartu ko treba da glasi. Ko to dozvoljava? I opet ja ponavljam, koliko je bio nivo krađe, kad na svakom, znači, biračkom mestu, evo, tu, ovde ti je 93, 1100 biračkih mesta u Beogradu. Na svakom imaju od 70, negde 40, negde 100 i nešto prijavljenih, evo ovde 93. 1100 biračkih mesta, izračunajte koliko je to nabuđen birački spisak, ne znači da su svi izašli i glasali, ali zašto Vučić neće da spoji izbore? Zato što mora da prošeta, treba imu. Znači, treba dovesti 90.000 ljudi u Beograd koji će da bleje taj dan. Ako imaš izbore po celoj Srbiji, ne možeš baš toliko da ih prošetaš brzo, još manje će njih da izađe. I kad kaže opozicija ukrao 40.000 glasova, pitanje da li 40, kad bi sabrali sve fiktivne birače koje su imali, pitanje šta se tu dešava. Da. Inače, evo sad ću preskomentarišim jednu vest, Micu, ako možeš da mu staviš S5. Znači, nešto što je totalno promaklo, u stvari nije promaklo, neće to niko da, ni da komentariše. Znači, Evropski parlament je usvojio rezoluciju o istoriji. Šta to znači? Znači, sve će da se celokupna istorija, možda mi se malo dobro, nebitno. Celokupna istorija Evrope će se diktirati iz jedne tačke. Znači, nema više nacionalnih prava, tipa Srbi imaju neku svoju priču, pa ovi imaju svoju, ne, bit će jedno ono. I to su najgore tačke, da vam sad ne bih čitao tačku 24, 25, 26, 27, priča o zajedništvu, demokratiji, identičnih stvari, a pročitat ću vam samo tačku 21. Kaže ovako, tačka 21, prepoznaje potencijal, znači ovo je usvojeno, znači ljudi, ovo nije da treba se uspjeti, ovo je usvojeno pre mjesec i po dana, 17. januara 2024. Ali niko se ne bunio. Ko je usvojio to? Evropski parlament. Znači, ovo je u Evropi. Znači, usvojeno u Evropi. Znači, srećo da nismo u Evropi. A mi nismo u Evropi, nećemo li ući. Da biste pridružili Evropi, mi moramo da jedemo govne, kao što jede Evropa. Ali slušaj tačku 21. Kaže, tačka 21 prepoznaje potencijal, ovo je direktan citat sa ovoga sajta. Prepoznaje, na hrvatskom je prevod, ali razumet ćete. Prepoznaje potencijal digitalnih medija i sve veću razinu digitalizacije i obrazovanja te izražava duboku zabrinutost zbog toga što se digitalni kanali sve više, to smo mi digitalni kanali, sve više zloupotrebljavaju za političku manipulaciju i kolanje dezinformacija. Među ostalim u vezi sa povješću, to je istorijom, što je vidljivo iz ruskog povijesnog istorijskog revizionizma koji prati rusku ratnu agresiju na Ukrajinu. Agresiju. Tako je. Poziva komisiju i države članice da pojačaju napore za jačanje medijske digitalne pismenosti, te da nastavnicima i učenicima pruži odgovarajuće veštine i alate kojima se olakšava podučavanje povijesti istorije na temelju činjenica, te kojima im se omogućuje da utvrde kontekstualizaciju i analiziraju tradicionalne i moderne povijesne izvore. Znači, nemaju više pravo u Evropi na svoje nacionalne istorije, na svoje priče. I on hoće i direktno Srbima i Rusima da nametnu. U ovom dokumentu, da, u ovom dokumentu tačke 21 govori da će da pogase sve istorijske kanale koje se ne povinuju. To e, baš da vidimo kako će to da urade u Srbiji. Tako što će da ugase YouTube kanale, sve koje... Naredi će YouTube ako će da radi na teritoriji Evropske unije. Pa znaš šta, evo, sada se ono... Ostanem i na ovo, Igor mi je pitao me da ću ja da nastavim snimanje na mom kanalu Royal Media SB, nastavit ću naravno, ali više ono slabije malo na YouTube-u, prelazim na RuTube, znači ruski YouTube, ruska verzija YouTube-a, RuTube, kanal sam otvorio tamo, tako da sam prebacio se skroz na istok, Rusi. Znači, slabo koristim ove za... A da li si na RuTube-u Royal Media ili si imperatorska medija? Isto Royal Media, samo što je RuTube, ruska verzija YouTube-a. I to je to, mislim, alternativa. Jer kad hoće ta Evropa da nam, da ugasi našu istoriju... Vi šta ti je čovjek, a ne vukajmo na OnlyFans da pređemo. Sve to. Da nam ugase našu istoriju. Na taj način. Da. To je strašno. Znači, ovo je sad direktiva, ovo više nije pitanje. Pa direktiva. Ovo je direktno zakonska direktiva. Pa vidi ovo, pa komunisti su bile mace male prema ovima sada.
Komunisti su bre snimali evropskim. Marš na Drinu, znaš kada ćemo snimati? Upravo to! To već snimljen bre film. Marš na Drinu koji je bio, sad ćemo se zove Radmilović i... Komunisti su snimali bre boj na Kosovo 80 i nekada. Znači komunisti su mace male bile prema ovima iz Europske unije, čoveč. Ovi se rade... Banović Strahinja, kada će se snimiti ponovo Banović Strahinja? Banović Strahinja, gledalo se taj film. Nije filmova i srpske historiografije koje su komunisti dozvolili se snimiti. Italijanski. I još doveli Franco Nero doveli. Franco Nero je igrao Banović Strahinja. A Laha, ali je uglumio Rade Sedeć. Draga Nikolić. Draga Nikolić. Au, kakav film je. Ja sam u to vreme... Udri Anđo. Ja predlažem da... navijao za Franca Nera, ali za Draga Nikolić. Ja imam ideju jednu, nekad je bila ona čuvena emisija na Artu Šok Koridor. Šok Koridor. E, da napravite varijantu te emisije, ti knez komentarišete partizanske filmove ili filmove iz vremena komunizma. E, mogli bismo napravimo to. Mogli bi, da, to bi bilo dobar kanal. I to bi bilo, brate, komentarišete Užička republika, Sutjeska. Ne, samo ti knez dovoljno, brate. To bi moglo da... Viš da knez je enciklopedija, brate, pritom sve... Ja ne mogu zapamtim ova ime... Filmofil i radi na filmu. Pa... Zanimam se filmovima... Koji ti je omiljeni hollywoodski film? Pa ne znam, samo znam da sam ja, eto, imao ulogicu jednu u jednom hollywoodskom filmu 2017. Papilon, pustili smo taj, kad je bio kod meni Vuka. Ali, remake verzija, ne onaj stari od 73. kad su igrali Steve McQueen, Dustin Hoffman, nego ova nova verzija, remake. U Beogradu se snimao film. Bio bre knez sa onom ribom, glavnom tamo. To je ona, Iv se zove. Ima sliku s njim. Imali smo na nekoliko mesta, bio Sef, Set je bio u nekoliko mesta. U Karadžorđevoj tamo. Prvo je bio u Dumirkovoj, u Vojnom klubu. Je bilo kao, eto, night klub iz vremena 30. godina. E, ta sam bio na tom setu, okružen sa jedno 50 goli sisa. Čekaj, ne možemo. Stani, jel bio, jesi sliko? Pa onda u Krađođevoj ulici... A čekaj, to je bilo kao Moulin Rouge, verovatno, ono, pozoriš, Moulin Rouge. Upravo, evo, vidjet ćeš kad uđeš... Ma vidio sam ja scenu, ono, pustio sam. Da, kad uđeš na kanalu YouTube, trailer Papilon 2017. Znači, uđeš ko mi imamo gledalce, svi idu da kvikšu tamo. U prvi par... sekundi, vidim se kako prolazim. Vi Karađorđevom tamo. Da, sa šeširom. Kao Moulin Rouge. Ali izvini, Kreže, sad si već zagalicao si mi. Kad kažeš 50 sisa, 50 žena ili 25 žena sa 50 sisa? Pa to sam u prilike lupio, nisam ja prebrojavao tamo. Dobro, i šta ti je, šta čoveku prolazi kroz glavu kad se nalazi u jednom tako lepom okruženju? Pa, meni su filmovi čisto ono zbog, eto, uživancije, zebancije. Dobra, ali nisi na odgovore, koji je tvoj omiljeni? Kad dođe ono, to omiljeni. Čekaj, koji ti je omiljeni koji? Omiljeni zapadni film, ajde, ne mora hollywoodski nužno. E, brate, ne mogu se vas setiti, ali ajde, na primjer. Ima i dosta. Reditelj. Kubrick. Coppola. Coppola. Kum 1, 2 i 3. Jesi iz Banjice, jeve ga. Kum 1, 2 i 3 i tako dalje. Dobro, okej, može. Meni se štiću bilo jednom u Americi, ali dobro. Dobro, idemo na religiozne teme. Mico, ako može, S13, znači Baksuz. Da vidimo ko je Baksuz S13. Crni ne laj tamo. 13. Uznemirio se, Ker. To je to, bravo. Evo ovako, kaže Vaskršnja čestitka patrijarhka srpskog Porfirija. Pa kaže, njegova svetost patrijarh srpski Porfirija, čestitelj praznik Vaznesenja Hristovog papi u rimskom Franji, arhijepiskopu bla bla bla, apostolu i drugim jereticima, nadbiskupu beogradski Vladislavu Nemetu bla bla bla, kaže velikodostojnice crkve reformacije i svoj braći i sestrima koji sutra slave praznik nad praznicima u patrijarhovoj čestitki, se između ostalog navodi na kraju u radost Vaskrsenja Gospoda Hrista koja od smrti izbavlja nečutno, neučutno vas pozdravljamo pričući Hristos Vaskrse, Majstri Vaskrse. Mitko, kamera na mene, ja sam bio malo u šoku jer ja ne znam kog datuma je pravoslavni, kako se zove, Tudor. Vaskrs. Trećora. Krenzi ide nešto sporadi sebe. Znači, mi ne znamo kog je vas... datum na Vaskrs. Ovo je, Igor, je bilo 30. marta. Učite meni da objasniš kome je ovo papa čestitao Vaskrs 30. marta. Zašto, ne papa, nego Porfirije. Zašto Porfirije čestita 30. marta? Pan... Pazi,
drugi patrijarhi srpski, kada čestitaju, čestitaju im praznik i preskoče ime praznika, čestitaju im proslovu, čestitaju im nešto. Zašto naš patrijarh čestita radost vaskrsenja Gospoda Hrista sa tradicijom prozivom Hristos vaskrese, vajsmenu vaskrese? Čekaj bre, ko je, kome je njemu vaskrse? Pa ja isto nemam reči odbrane za patrijarha. E sad ću da čuš. Nemam samo da kažem da u zadnje vreme mu se nešto dešava, često da nešto pobrka, brate, kaže pobrka. Znaš da nismo teli da objavimo jedan video. Dobro. Jedan video, dragi gledalci, nismo teli da objavimo zato što nismo verovali da čujemo dobro to što mi zove, sigurno? Da, da. Evo. E, znači nismo mogli da verujemo da čujemo to što čujemo. Onda smo mislili da se radi o veštačkoj inteligenciji, onda smo mislili da su mu izmontirali, onda smo potražili direktno taj sajt koji je to objavio, objavilo je Svetosavska bašta. Ako može Micu sad ove Porfirije folder da se pogleda, nemoj to još da pustiš to je video. Vrati sliku, evo Svetosavska bašta, znači pogledajte, baci to, kaže naslov, pravoslavna je jedina vera koja vodi spasenju, znači postoji video koji se tako zove, mi smo našli da video tako postoji. Ako može sledeća slika Micu iz tog niza, bravo, pusti to. Kaže, ovo smo pokušali da vidimo šta se dešava, to je oko marta 25. Nevjerojatno, pre par minuta ceo snimak je obrisan sa YouTube-a, penala Svetlo Zvašte, uspio sam da pobrisam pre visanje istina. Pogledajte reakciju episkopa desno u belom, na spornom delu okreće se i levo i desno i traži potvrdu da li je dobro čuo. Znači, ono o čemu se radi, to je da je patrijarh srpski direktno anatemisao sve pravoslavne Srbe. Znači, ljudi, Posle su se vadili na priču da je čitao neki prevod koji nije dobar, pa su se onda vadili na priču da je ne znam šta već. Znači, bilo je 3-4 priče, onda su pisali da li možemo da vidimo ceo snimak. Mico, možeš sada da pustiš snimak koji smo mi dobili? Ja mislim da je to vidi kako radi samo. A namjera onima koji pogrešno uče o Bogu našem, jednome u trojici anatema. Onima koji pogrešno uče o ovoplođenju Gospoda našega Isusa Hrista, Sina Božijeg anatema. Onima koji pogrešno uče o Duhu Svetome, o tome da On proizgodi od Oca. Anatema. Onima koji pogrešno uče o Crkvi Božije kao telu Hristovom. Anatema. Anatema. A Bogu našemu neka je slava Ocu i Sinu i Svetome Duhu sada i u veki u vekove vekova. Znači, sem što čestita vaskrsta mu vreme nije, direktno je dva simbola, to simbol vera, znači, anatemisu je direktno pravoslavno. I ne možete reći da je ovo prevod pogrešan iz, ne znam, 8. veka i šta. Kako to nije patrijarh Pavle? Kako to nije Irine? Upravo tako. Niko od patrijarha nije to pogrešio. Zašto ne vrate ovaj video? Zašto na YouTube-u? Video je stavljen pod private. Zašto ne govore na ovo? Kome on rade? Šta pravi? Mico, možeš sad i taj zadnji snimak, da vidimo možda da znamo user toga svega. Eko meni. Samo seko, Mico. Ovaj snimak je isečen iz zvanične protokolarne snimke i ovaj snimak ne postoji. Uspjeli smo ga da dobijemo, pa evo možemo pogledati nešto zanimljivo. Nije valjda sa Hilom. Sramota. Sramota. Ovo je prilično. Velika sramota. To je prilično, mi se vidimo to. Velika sramota, sada... Da, ovo je prisno, da prisnije ne može biti, znači, što bi Karaburma rekla, na prsu dupe. Samo da kažem, jasno je ovo da se ovo po tim agendama Evropske unije, NATO-a, se ovo servira ovom našem narodu, po tim agendama, okupatorskim agendama. I šta ti kažem, ovo je uvođenje ekumenizma, mala vrata na ogromna vrata. Ovo je ekumenizam na ogromna vrata. Ekumenizam na ogromna vrata. Inače, samo sekund da vidimo, Strašno. Imamo vest koje se na ovo nadovezuje. Nisam znao za ovu informaciju, ali dobro što si mi rekao. Evo ga, znači mi nismo htjeli dosta dugo da pustimo, zato što nismo htjeli mi da budemo ti koji će ovo nisam da znao za ovu informaciju. Široke narodne mase. Neverovatno. Jer ovo je skandal. Ovo je i više od skandala. Ovo, ja ne znam. Više od skandala. Ove godine Porfirije proslavlja Vaskrs kad mu vreme nije, da. Čestite ga kad mu vreme nije, a na temiše pravoslavnik. To je više od skandala. Znači... I to
prihvata narod normalno, kod je nešto normalno, a nije normalno, i ne razumem zašto ovaj naš narod tako to... I da je sve greška, i da smo sve pogrešili, i da je to sve nešto smo pogrešili. Kakav je ovo rukoblud ili šta već sa Hilom? Ajde mi to objasni, gospodine Porfirije. Reci nam kakav je to rukoblud. Upotrebio si baš pravu reč, rukoblud. Znači, oče, mi kažete šta je to. Znači, razumem da ste vi lice koje treba da dođe na takve prijeme, ali sigurno je patrijarh Pavle, kako se sećam onoga snimka kad on sedi pred Kušnerom, iskrušeno ovako sedi, znači sveti naš patrijarh Pavle, ovako sedi i ćuti sve vreme dok sluša Kušnera. Znači, tako se sedi. Ako ne znate kako ćete, tako ćete. Ako ne znate od koga ćete da naučite, od njega ćete da naučite. A ne da krenulite Hila. Ne slušaju patrijarha Pavla, koji je govorio, priznajmo okupaciju. Okupaciju, sećamo se, naravno. Priznajmo okupaciju. A Patrija je današnji Vučićev Porfirije, za koga se tvrdi, par nekih medija tvrdi da je Vučićev brat, ili šta već te otetke ili nešto. Znači, ovo je... Načuo sam nešto tu informaciju. Ovo je, inače, ajde sledeću nedelju ćemo da, šta je Makedonska pravoslavna crkva, samo da vas obavestimo, da ne puštamo celu već, je rešila da prizna nepriznatu Ukrajinsku pravoslavnu crkvu, misli da sam... A Makedonska pravoslavna crkva je nepostojeća. Udbaška. Udbaška crkva. Kao i Crnogorska, koju je osnovao ovaj Miraš Dedej, zovem ga Debejić. Miraš Debejić. Debejić, tako je. To je to. Mico, daj S6, molite, da idemo ovdje na politiku da se ne nerviramo više. S6. A upravo tako. I 10 je šene. Šene da ti kaže da je 10 sati. Ja ćemo završati. Evo, može Igor da iskomentariši. Vučić, nije trenutak da Srbija, nisam vidio. Bratnico, nije trenutak da se Srbija pridružuje BRICS-u. I onda kaže ovako, sad ću pročitam. Kaže, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio noćas da ne misli da je sada trenutak da se Srbija pridružuje BRICS-u, Brazilu, Rusiji, Indiji, Kini i Južnoj Africi. Vučić je za televiziju Informer, čiji god bio više od 3 sata, rekao da je razlog tome što se Srbija nalazi na evropskom putu. Ali BRICS nikako ne smemo podcenimo, tu ideju ne smemo podcenimo, rekao je Vučić povodom eventualnog pojavljenja. Dobro vre, Vučić, nije njemu. Mater, 30 godina nas jebu ovi iz Evrope i ti si na evropskom putu. Gledaj da ti kažem. Nije... Ja vala nisam na evropskom putu i neću biti na evropskom Nije slučajno Vučić obeležen time što na mjestu gde trebamo stoje usta stoji ženski polni organ. Znači, to, kaže, obeleži onaj koji treba, brate, da se čovjek vidi. A, imaš ovu zanimljivost, Aleksandar Pavić, kad je bio na ovim pregovorima posle izbora, je rekao da je Vučić rekao da nikad neće ući u Evropsku uniju. I on izašao i rekao to i onda je bila cela drama ovih evropskih, Vučić nije smeo se oglasi, rekao, ma nema šanse, mi nikad neće ući u Evropsku uniju. Tako da razlog što Vučić neće uopšte se približava BRICS-u nije zato što smo mi na evropskom putu, nego zato što je on pizdetina jedna smrdljiva raspala. Znači šta ti kažem, ovo je, kao što sam kazao, ovo je pokazatelj najjasniji. Onaj ko ne vidi stvarno ili je malo fivu ili šta je. Ovo je jasan pokazatelj da smo mi pod okupacijom, da smo mi kolonija, EU, NATO kolonija. I šta drugo da kažem? Rudarska kolonija. Ja sam pokazatelj. Inače, evo sad ćemo jednu kratku vest, pa završavamo još malo. Mico, V16, ako može, to ti ovo iz RTS studija da poslušate. To V16? Čekaj se. Aha, jest, ja mislim da jest. Evo, možeš da pustiš da mi to pogledamo. Glavni pregovarači Kosova i Srbije izneli su danas predloge o daljem putu za ljude na koje utiče uredba Centralne banke Kosova o gotovinskom poslovanju. Naše duge diskusije pomogle su da se razjasne važni detalji, naveo je specijalni zaslanik Evropske unije za dijalog Miroslav Lajčak na društvenoj mreži X. Dodao je da je dogovoreno da sastanak ponovo bude održan sljedeće nedelje sa ambicijom da se pronađe rješenje. Znači, nije više takozvano Kosovo, nije više takozvana Centralna banka, nije više ovo, nije Priština, znači, Beograd, nije baš Kosovo je Srbije. Kosovo? Da, RTS je predlomio, Kosovo znači, je nezavisno. Znači, oni su ga, oni su, RTS kao taj, kako se oni nazivaju, nacionalni mediji, medijski kao servis. Medijski servis građana Srbije. Evropske Srbije. Evropske Srbije. Znači, oni su sada prelomili i oni su bukvalno dali priznanje šiptarskom Kosovu, važnoj državoj Kosovu. Bez problema, znači ovo je prošlo Rašno. Cenzore, ovo je pazi, prošlo lektore, RTS, prošlo je sve. Jedan RTS koji je nacionalni, pazi, taj RTS koji svi mi finansiramo. Mi finansiramo RTS. Izgruje, ono, preko budžeta, tako je, od reklama. Znači naš
simbol, znači naša kuća, kako se kaže, RTS. Tako je. Na RTS je prekršio Ustav Republike Srbije i prekršio... niko ne odgovara. Ti si odgovarao zbog jebenog statusa na Facebooku, pa pušta na kuva. A RTS koji je direktno prekršio Ustav i dao priznanje nepriznatoj državi Kosovo, a po Ustavu se zna da je, piše u Ustavu da, je, da su Kosovo i Metohija sastavni deo Republike Srbije. Znači RTS je na ovaj način prekršio Ustav, znači šta sad, to je trebao generalni direktor RTS-a iz moralnih, iz moralnih razloga da podnese ostavku. U Japanu bi izvršio harikire, vjerojatno. Ili se samo da kažem za kraj da čestitamo braći Slovacima na izborima predsjedničkim je pobedio kandidat Peregrini, mislim da se zove ja, sad, da ne pogrešim, brate, ime. Da vidimo samo. Nije ni bitno, pobedio je kandidat koji je protiv isporuke oružja Ukrajini, koji je za normalnu saradnju sa Rusijom i slično. To je tako, mali, Pelegrini, mali Pelegrini. Mali korak, ali znači. Tako da im čestitamo, nakon što su dobili premijera koji je normalan, evo sad su dobili predsjednika, tako da su liberaši potpuno rašrafljeni u Slovačku. Da, evo samo dve kratke vesti, ja neću nje prikazati. Mislim, ako možeš samo prebaciti na kameru 4, ne treba audio, samo video može, bravo. Evo, ja ću pustim, znači, u Kumanovo je održana proslava, to jest obeležavanje stradanja u Drugom svjetskom ratu 6. aprila, ono što Beograđani obično ističu da je poginulo ne znam koliko pilota u Beogradu. Međutim, prvi napad na 6. aprila je bio na aerodrom u Kumanovu, gde su ih naši dočekali i uspjeli da obore neki par aviona, međutim 15 srpskih pilota je poginulo tamo. Ovo je što vidimo na snimku, to je obeležavanje tog dana u Kumanovu, tamo postoji spomenik tome, mi to ništa ne znamo ovde, ali mi smo taka nacija. Evo da se da samo da nadovežem na to, kaži. Fotografije tih naših pilota, branioca Kraljevine Jugoslavije su izložene u kafani Zora. Jeste, ali to su beogradski, a ovi su poginuli pre njih. Ovi su se borili sat vremena ili dva sata pre njih. Jer je napad krenuo iz Bugarske, udarili su na Kumanovo, pa je tek onda udareno na Beograd. Tako da, ništa, to je to. Za odjavnu špicu... Evo ja samo da kažem, Kneže, hvala ti što si bio. Trebali smo i ranije da realizujemo, ali nismo mogli se uklopimo. Ti radiš. Ti nam javljaj kako napreduje suđenje, ovdje ćemo da spominjemo. Evo da ti se izvinim u ime Srbije što si bio u zatvoru zbog Kristofera Hila, neće ti se država izvinuti, mada ja se nadam da će biti oslobođen, onda će lepe parice da ti legnu što si nedužan bio u zatvoru, ali pitanje je da li će dozvoliti sebi da te oslobode vidjet ćemo, ali nadam se da nećeš jeli dalje imati nekih posljedica, mada već 4 mjesta u zatvoru je mnogo, mogu misliti, ja sam bio 7 dana u CZ-u mnogo dosadno, mada ja nisam imao knjige Dejana Lučića kod sebe, ali evo javljaj nam, pratit ćemo, znači rekao si 15. maja, suđenje je otvoreno. Ne 15. 13. maja. 13. maja, znači dan suđenje je otvoreno ako neko dan želi da isprati za dan bezbednosti, može da isprati suđenje, brate, Knazu. Dođite, bit će posluženje. Tako da, eto, to je to. Mito, S14 i sa time završavamo i gasi, pusti posle špicu. S14, Nobelova nagrada za, nije to S14, izvini, V14, V14. To bi bila nova vest, vrhunska, evo. Što se mene tiče, ja bih Vučiću dao stvarno Nobelovu nagradu. Dobit ću Nobelovu nagradu za mir. Vučiću, evo ti Nobelova nagrada, evo ti. Nasisam se Sebastijana Lažovčina jedna, iznajničeva. Ima pravde, ti bi visio u zatvoru, razumije, za pandemiju korone, za sve laži i prevare. Izdao si Kosovo, bre, izdao si srpski narod, sve si izdao. Evo ti odmah jedna Nobelova nagrada. Nasisam se, bre, Sebastijana. Televizija, zdravo. Ponosi na Kosovu, Kosovi se čuju, Metohijom zvona odjekuju, neka svako čuje reči ove, šta je srpsko, to se srpski zove.
Mitrovicu po Mitru nazvaše. U Lipljanu lipe mirisaše, Gračanicu Milutin sazidao, a Dečanu Dečić kumovao. U Juniku junak su dobili, na Paštriku Paštrovići bili, dok Dragašu Dragaš ime dao. U Čitrnom Vuk je zavijao, a u Lešku Lešnici su cvali, mesto istog po suncu nazvali. Puno gline beše oko kline, na koritniku korita svicine. Na Kosovu Kosovi se čuju, Metohijom zvona odjekuju. Neka svako čuje reči ove, šta je srpsko, to se srpski zove. Na Kosovu Kosovi se čuju, Metohijom zvona odjekuju. Neka svako čuje reči ove, šta je srpsko, to se srpski zove. Neka svako čuje reči ove, šta je srpsko, to se srpski zove. Đakovico pod Čabratom grade, jako tebi divno ime dade. Grade peći možeš svima reći, da si me dobio po peći. Još Drenica Drenjina je puna, grad je prizren Dušanova kruna. Uroševcu Uroš ime dao, a Srbicu Branković nazvao. U Gnjilanu često šljive gnjile, Brezovicu Brezovicu.